Dobro večer svima. Evo gledam kako se štancaju pitanja sa strane i onda to me raduje. Kao što sam rekla i prošli put kad smo se videli da ćemo se videti za 2 nedelje, eto ispoštovala sam taj dogovor. Danas nam je pala malo kiše, je palo kod nas, što je napokon posle skoro mesec dana suše. Nadam se da ste vi imali kišu. Vidite na ovu sliku iza, to je bašta nakon kiše, pogledajte kako lepo izgleda. I kada je u pitanju odgovaranje na pitanja, prvo ću krenuti sa nekakvim zamajavanjem na početku dok se svi ne okupite, zato što nekako uvek prerano krenem sa tim odgovorima. Isto tako ću vas podsjetiti da pitanje možete postavljati do 21 i onda će čika piva da stavi jednu crtu i nećete više moći da postavljate pitanja. Zato, eto, budite brzi i onda sve što želite da pitate možete da pitate do 21, a mi ćemo ostati dok ja ne odgovorim na sva vaša pitanja. Raduje me što vas već sada ima u ovolikom broju, što znači da se svi spremate onako lagano na jesenju zonu. Nadam se da ste izdržali ove žege. Imamo još neka 2-3 topla dana ovde do kraja vikenda i nadam se da nakon toga ide neko malo zahlađenje. Eto, budite uporni i postavite svoje jesenje zone, zato što one nekako, koliko sam mogla da primetim, mnogo bolje podnose ove visoke temperature. Sad, kada je u pitanju zamejavanje, pričat ću vam o tome kako sam ja zapravo kupila sebi haljinu, jer pre nego što smo imali pauzu sa live-om, pričala sam vam da idem na venčanje i da je to venčanje naše Jane prvorođene, sada prvovenčane i ta kupovina haljine je bilo onako neko dramatično iskustvo, jer iako sam mislila da sam vrlo jednostavna i da haljinu možeš da kupiš i da obuješ patike, zapravo to uopšte nije tako, jer shvatila sam se vrlo komplikovana i da imam mnogo zahteva po tom pitanju, da je udobno, da me ništa ne žulja, da je pritom lepo i tako, mnogo tih zahteva. Sada, kada sam ja otišla, trebala da se spakujem i da odem na to venčanje, svoju porodicu nisam videla izvesno vreme, dakle, htela sam da im priredim neke poklone. Da bih ja priredila poklone svoj porodici, morala sam da odem u neki veliki tržni centar. Ja ne volim da idem u tržni centre, zato što me pre svega ljudi prepoznaju i spadam u one koji zaista ne vole da privlače pažnju na takav način, ali eto, ljudi me prepoznaju, pa me onda grle, pa onda se tu onako pričamo o baštama i ja se uglavnom uvek zbunim oko toga i onda sam ja sebi rekla, hajde da vidimo kako možeš to da uradiš, a da te niko ne prepozna, da jednostavno uđeš, kupiš, izađeš i da mereš sebi vreme koliko ćeš to brzo da uradiš, a da pritom kupiš poklone svima. I tako, ja sam stavila neke sunčane naočare i onako da bauljam po tom tržnom centru, po toj prodavnici, da napipam nekako poklone, išlo je to meni sve jako dobro i niko me nije prepoznao dok nisam došla na kasu i onda me tu na kasi prepoznala naravno kasirka i malo smo pričala o aroniji, dok je ona to otkucavala, postavila neka pitanja kako da sačuva svoju aroniju. Ja sva srećna, samo me jedna osoba prepoznala i ja sada idem da napustim tu prostoriju, kad dolazim do vrata i počnu svi alarmi da se pale. Jednostavno ona nije izvadila neki kod u toj našoj priči i odjednom me su počeli da svetla alarmi, da svira, da zvoni, počeli su skaču neki iz obezbeđenja po meni i 30 ljudi je okrenulo glavu ka meni. Dakle, ne da ja nisam bila primećena, nego sam ja primećena bila uz fanfare. Dakle, bukvalno fanfare, svi su skakali oko mene, svi su gledali u mene i ja koja sam htjela da prođem onako neprimećeno, ja sam bila primećena kao potencijalni lopovi. Onda su mi objasnili da taj kod ne može da se skine i zamolila me je ta prodavačica da ja uđem u prvu prodavnicu, da nekako istestiramo taj kod i ja onako sva već sluđeno ulazim u drugu prodavnicu u kojoj je bilo još više ljudi i počnem da sviram, dakle ponovo fanfare i svi se okrenu prema meni, ali u tom trenutku naletim na haljinu. Dakle, samo u ćošku je stajala haljina koju sam nekako i zamislila da može da bude udobna i svi koji su pratili, ne znam, te storije koje je kačila moja sestra, mogli ste da vidite kako te haljina izgledala, ali u svakom slučaju nisam mogla da prođem
nezapaženo i svi moji kada su čuli tu priču, svima je to bilo onako jako smešno zato što onako bukvalno sam sevnula, dakle ne samo što nisam prošla kao neko ljudsko biće onako prosečno, već sam zaista prošla uz prave fanfare. Uglavnom, eto, nadam se da vas je ovo nasmejalo. Hoću sada da pozdravim i moju sestru, bliznakinju, moju Ljilju, koja kaže da je svaki put na live-u i da svaki put napiše pitanja na koje ne dobije odgovor i svaki put kad se završi live, ona meni kaže, ali ja jedino nisam dobila odgovor na svoje pitanje, pa evo sada Ljiljo, mnogo te volim, hajde da vidimo gde ti pišeš ta pitanja, pa evo možeš da ili uslikaš i pošalješ Pivi da vidimo, pošto te nema na chatu uživo. Znači, ispada da svima odgovorim na pitanja, da svojoj rođenoj sestri bliznakinji ne odgovorim na pitanja. Sada ćemo krenuti odmah sa pitanjima. Danas je bio jedan onako baš lep dan, padala je kiša, mnogo sam srećna zbog toga. Uspela sam da snimim epizodu i nakon tog snimanja, evo, poslala sam svojim poštovanjima u boravak, tako se zove jedna naša virtualna soba, sliku kada sam ubrala dinje i ponela ovako pre live-a da se svi osvežimo, jer tada je završeno snimanje. Dakle, imala sam onako neko kratko vreme da dođem i da se spremim, ali eto, bit će to lepa epizoda koja će izaći u četvrtak, bavi se nematocidima. Ja hoću da se zahvalim mojim baštovanima u učionici koji postavljaju predivna pitanja i ta pitanja su meni nekako motivacija kao žulj na mozgu gde ja onda istražujem resurse, jer bilo je pitanje, nekoliko puta je postavljeno pitanje vezano za nematocide. Zapravo problem nematoda je ono što nam vrlo često promakne, naročito kada je u pitanju toplotni talas i problem je što dosta baštovana nema taj efikasan nematocid kao što su kadifice i onda moraju da se snalaze da kupuju neke čajeve ili da tako nešto rade. Zato sam ja zaista provela izvesno vreme u istraživanju, mnogo sam tih naučnih istraživanja prošla za nekih 10 dana i bila sam fascinirana, zaista sam zahvalna na tome, bila sam fascinirana kako postoje mnogo efikasna naučna istraživanja na temu nematocida i naravno u prošloj sezoni sam testirala neke biljke, to je pokrepljeno sada naučnim istraživanjem, pa evo čeka vas zanimljiva epizoda i uživala sam u snimanju zato što je padala kiša. Idemo sada odmah na pitanja. Naša Tanja sa platforme postavlja pitanje, mene zanima zašto na hrenu svaki dan nađem po 1 do 2 mlade smrdljivube, tu nema jaja i nisu se tu izlegle, a tako male još ne lete, otkud dolazi i zašto? Pa mislim, hren je mesto gde se generalno stenice jako vole da se kriju, jer ako si upratila onu priču o kupusnim stenicama, one su se na kraju krile na hrenu, jer hren njih privlači, a zatim kupusne stenice pojedu, recimo, dosta hrena, ali se hren brzo obnavlja, zato što hren nije samo biljka bankar, već je on i atraktant za sve vrste stenica. Sad, one ne lete, ali mislim, one migriraju na različite načine. Migriraju, prvo kreću se da bi došlo do hrane koja ih privlači, a hren je njima atraktant, a nije im hrana, ali je slepa zamka. Dakle, on je njima atraktant, a sa druge strane, nemoj da zanemaraš da mi sami rasevamo smrdljivube, rasevamo i njihove jaja, ne moraju da polože jaja na hrenu, ali se jaja nađu na našoj odeći, na našim rukama, zatim one se zakače za nas, pa tako putuju svuda po bašti, putuju zajedno s nama. Tako da ne moraju da lete da bi bile transportovane. Upozorit ću vas da su se sada pojavile ponovo kupusne stenice, ali to je beznačajna situacija, odnosno one ne mogu sad nešto puno da urade, jer upravo krajem avgusta one se konačno povlače i nemojte da vas iznenadi da se one pojave nekako u većoj količini na kupusaricama, zato što se one sada na neki način roje i povlače u zemlju. Tako da eto, da ne bude straha oko njih. Imamo pitanje šta je šipak kao resurs. On je resurs za magnezijum pre svega, ali ima dosta kalijuma, ali pre svega se koristi u ovom programu kao resurs za magnezijum. Što se magnezijuma tiče, on je potreban svim biljkama, naročito se može dati paprikama i mrkvi. Dobroveče, Biljana naša, kako si? Ja sam odlično, kao što se vidi, ta kiša koja je pala je bila ovako izazvala ushićenje kod mene. Uveliko se postavlja jesenja zona, postala sam 13 permomodela, planiram 30,
vrlo je moguće da će ih biti više, ali neće biti onako velika kao 48, kao i 49 koliko je bilo u prošloj sezoni, zato što tu količinu hrane zaista ne može niko da pojede, pa su srne pomogle da se to pojede, onda teško mi je to da održavam, fizički, mislim 48 permamodela, evo postoje ljudi kojima je teško 10, a 48 za zimsku zonu. Znači sada je 85 permamodela, ali uzmemo u obzir da neki permamodeli završavaju, a neki se bude, jer neki permamodele više ne moram da zalivam, recimo dinje završavaju, njih treba da uberem, zatim lubenice isto završavaju, tikve, mislim nema nikakvog smisla zalivati, jer njihove vreže su otišle, one se hrane na jedan sasvim drugačiji način, tako da je malo lakše, kada je u pitanju održavanje tolike bašte. Ali zapravo jeste, meni treba 4 sata da ja to zalijem. Idemo dalje, da li su stare sorte? Da li su stare sorte koje možemo da kupimo u poljoprivrednim apotekama, na primjer volovsko se, da, jako mnogo se starih sorte zapravo krije. Pazi, ovde ne moramo pričamo o samo starim sortama, jer govorimo o reproduktivnim sortama. Dakle, reproduktivne sorte se kriju među standardnim sortama. Ne treba da idete u pravcu starih sorta. Volovsko srce je standardna sorta, recimo kurtovska hapija, paprika šorokšari, amanda. Znači, to su vam sve standardne sorte koje se mogu reprodukovati. Jako bih voljela da se tu ne pravi nikakva granica između standardnih i starih sorti. Naravno, stare sorte su tradicionalne sorte. Dakle, to su neke sorte koje mi tradicionalno sakupimo i negujemo, imaju svoju bioraznolikost, genetičku raznovrsnost, što je suština u starim sortima i drago mi se postavlja to pitanje, upravo pišem nedeljnik i tema nedeljnika će biti zapravo završen, ja sad ga sređujem, biće upravo uzimanje semena, 10 biljaka, zatim sledeća tema je pitanje koje se često postavlja da li se tkvenjače ukrštaju, naravno ja govorim i teoriju koju moram da napišem vezano za moju ulogu kao čuvara semena, jer kako se bavite semenarstvom ne možete da ignorišete nauku, ali sa druge strane jako važno se iznosi lična praksa. Moja lična praksa se vrlo često razlikuje od onoga što nauka govori, tako da vam o tome pišem. Zatim tema je koje se biljke najčešće ukrštaju u bašti, da biste vodili račun o tome, jer i to nije tako veliki problem. Mislim, ti si postavio pitanje o semenarstvu, pa eto, možda će te ovo zanimati. I sledeća tema je zašto ti seme nije niklo, koliko je klijavost svake sorte, tako da eto, to su neke teme, naredni nedeljnik se bavi semenarstvom, kako izdvojiti seme iz posebnih vrsta, jer sada u ovoj fazi sezone mi se bavimo semenarstvom i izdvajamo semena. Sada, postoji u okviru vodiča za početnike na YouTube kanalu jedna epizoda kako da izaberete seme, zato što je besmisleno da dajete ogroman novac na sajtove. Postoje mnogi sajtovi koji se bave starim sortama i prodaju semena, ali to su jako mala pakovanja. Sad možete da idete u tom pravcu, a možete da odete i u poljoprivrednu apoteku da kupite standardne sorte i standardne sorte su reproduktivne sorte. Dakle, vi svake godine možete sačuvati seme. Razlika između tih sorti jeste u tome što se standardna sorta uzgojila u nekakvim konvencionalnim metodama, dakle to seme koje su dobili su konvencionalnim uzgojem, korišćena je naravno i hemija i minerali za uzgoj tih biljaka, ali to nije toliko važno. Na neki način je mnogo lepo kada se udomi takvo seme, ja zaista to doživljavam ovako na neki drugačiji način, jer to seme dobija šansu da postane deo jedne porodične banke i to seme nije naviklo na nežnosti. Znači, ta biljka nije dobila nežnost tokom sezone, ta biljka nije dobila razgovor, dodir, a nije dobila nikakvu ljubav kao energiju, jer je uzgojena kao vojnik, dakle ona je ustrojena, uzgojena pod mineralima, niko uopšte nije obraćao pažnju na nju, nije dobila svoju individualnost kao biljka. Sada, mnogo je lepo da kada se takva jedna biljka, seme takve biljke pretoči u banku semena i pretoči u nešto što možemo da zovemo dalje reproduktivnim semenima i ta biljka će u narednoj sezoni da se voli i takva biljka dobije neku svoju individualnost. Tako da eto, ne moraš da ideš samo u tom pravcu, znam da si pogledao epizodu, ja uzgajam uglavnom stare sorte, ali te stare sorte, pod tim sam mislila
pre svega na reproduktivne sorte koje, te standardne sorte, možete vidjeti kesice kod mene, one se vremenom u narednoj generaciji pretoče u reproduktivnu sortu i postaju sastavni deo jedne banke semena. Imaju tu svoju individualnost i naviknu se na taj teren. Dakle, ja svake godine uzgajam i svoje seme, naravno zbog vas, zbog snimanja kupujem semena da biste videli kako to izgleda. Mi nemamo nikakve sponzore, odmah da vam kažem, niko nas ne plaća, mislim, ja samo činim uslugu ljudima to što snimam kesice, jer pre svega ne mogu polovično da vam dajem informacije, znači nema nikakvog smisla da ja nešto tamo sejem pa sakrijem pa oblepim onu kesicu, mislim, who cares, neka vide kako, mislim, neka svi vide sve te kesice, pa mogu da izaberu ljudi, jer kako se ono kaže, ili jesi ili nisi, neću sad da radim ovde reklame, jel? Ali ili hoćeš nekog da naučiš ili nećeš, nemaš tu polovično. Tako da, eto, dobro da si ovo pitao i da si dobio čitav elaborat na temu semena. Da li na kraju sezone kada dođe prvi mrazevi mogu sve ove biljke koje su u letnjoj zoni, to je preleća letnja zona PLZ, skinem, stavim ih preko permamodela pa stanje, kiseno ili je bolje na proći? Pa ovako, zapravo, ako sada uslojiš prolećnu letnju zonu, ti je nećeš imati. Sada, tu je, ti možeš sve to da oboriš i poželjno je da se sve to obori. Recimo, ja ostavljam jedan deo za ptice, za insekte, jednostavno ptice se dugo hrane, ali je poželjno zapravo da se to obori, ne nužno da se stavi stajnjak i seno. To je nešto što bi trebalo da staviš neposredno pre same sadnje, jer su prolećna letnja zona, recimo kod mene možete da vidite, to je ono bum, to je sve buknulo, to je uslojeno neposredno pre same sadnje. Znači, sadim danas, pre podne uslojim to, uveče sadim. Eto, po tom principu rade ti permamodeli. Sada, ukoliko imaš seno u višku, ti to možeš da pokriješ, ali moraš da uzmeš u obzir da će sena ponovo da ti treba, dakle, da ti ako nemaš sena u višku, bolje ti je da seno sačuvaš sa strane i da njih samo eventualno oboriš i to je to. A ne moraš i ništa da diraš, ostavi da se tu hrane insekti i ostale životinje, ako ti ne smeta vizualno kako to izgleda, jer pazite, kod mene je velika bašta i ja snimam i najčešće me pitaju kakav ti to haos iza, ali mislim, navikne čovek da ga, mislim, ja sam navikla da nemam deo koji misli takva pitanja, mislim, uvek postoji razlog zašto je sve to, jel tako, kako bih rekla, haotično. Eto, dobio si savet i predlog da se time ne baviš sada, prolećna letnja zona se uslojeva onda kada je to potrebno. Koje sorte onog ljubičastog paradajza iz mnogo videa? Pa ja imam puno ljubičastih paradajza. Ja stvarno ne znam, mislim, imamo 3000 videa, ne znam, verovatno je Black Prince, ako je crnja, ako je crna sorta. Mislim, ne znam tačno o kojoj se sorti radi. Ali eto, mogu jednom i da snimim te sorte, pa da eto, napišem koje su sorte u pitanju, da biste mogli vi to lepo da nabavite sebi, ali, kako da vam kažem, pridržavajte se, možda mogu da napravim neki video u smislu koju sortu preporučujem od tih nekih obojenih sorti i to. Mislim, ja često pišem šta je zapravo meni omiljeno od tih sorti, a šta od tih sorti jednostavno ne preporučujem zato što nije isplativo. Tako da, eto, možda Black Prince, možda si na to mislio, ali moje omiljene sorte su zelene sorte, nisu crne i nisu ljubičaste. Neke paprike od kada sam presadio nisu porasle, a nisu imale zaperjaka. Pa vrlo moguće, prvo mi smo u vrlo jednom teškom periodu. Zašto? Ako se kasnilo sa presadnjom, znači ukoliko se malo kasni sa presadnjom, mi imamo problem zato što su biljke u zastoju, jer smo imali visoke temperature, imamo jako dugo i one ne mogu da napreduju. Ono što je dobro jeste su paprike i jesenje biljke, da će one svakako da daju. Dakle, ja vam pričam kao neko kome ovo nije prva suša i imam veliko iskustvo u smislu transformacije koje doživljavaju biljke onda kada dođe ugodan period, tako da će pun svoj potencijal na biljke da daju u ovom periodu kada sad imamo onako malo zahlađenja i tome se svi radujemo. Sada, ukoliko one nisu uopšte
mrdale iz tog svog oblika, jako je bitno da ih zaliješ nematocidom. Nematocidi, naročito u četvrtak izlazi ta epizoda. Zašto vam to govorim? Zato što to nisu samo, ja se nisam bavila nematocidima kao leku, već vi možete preventivno da zalijete svoje biljke, jer na taj način vi svoje biljke zapravo hranite. To znači da sve ove biljke koje sam izabrala su biljke, a to nisu samo neven i kadifica, one jesu ono kao full time. Neven ne, ali kadifica da, ali ne, postoji druge biljke, ali neću da vam spojlujem sada epizodu, nema nikakvog smisla što sam onda 2 sata se bavila time. Tako da ti zaliješ to nematocidom, imaš nematocid od kadifica na našem kanalu za sada ili sačekaj četvrtak, jer ne mogu biljke da budu u zastoju toliko. To znači da postoji problem sa korenom. Ako pritisneš okolo i nema nekih tunela, nema nekih vazdušnih džepova, to znači da biljka ima problem s korenom, da koren ne usvaja hranu. Ako koren ne usvaja hranu, tu su sigurno u pitanju podzemni paraziti. Dakle, ništa te ne košta da ih zaliješ nematocidom, čak još ih nahraniš. Idemo dalje. Presadio sam deo zimske zone, blitvu i salatu, ali su se osušile, ubačene su dobro nahranjena gnezda i oko njih malo zagrano seno da drži vlagu. Pa ovde postoji sigurno neka greška, jer evo ja govorim o sebi, mislim sad kad kažem o sebi, stvarno ne bih volela da zvučim pretenciozno, podrazumeva se da će kod mene to da uspe, mislim ja vas učim kako to da uradite, mislim, tako da to mora da bude uspešno, ali ukoliko se ispoštuju svi uslovi, recimo orezivanje biljaka kod presadnja, kada je u pitanju blitva i salata se orezuje, ako se dobro rashlade gnezda, ako se posadi to predveče, jer ja sam sadila na vrelom talasu, dakle vreli talas je više od mesec dana, pa hajde da kažemo da je udarno 25 dana i sve što sam posadila sada na vrelom talasu, vidite snimljena epizoda i sistem za brzi uzgoj, a ubačene su sadnice, sve se to dobro drži. Dakle, problem je možda u tome što nisi rashladio gnezda i da to probaš, ali nemoj da odustaješ, evo sada kreni sa presadnjom, jer presađuješ dok se biljke ne prime, nekada se biljke prime odmah, a nekada im treba malo više vremena. Znate šta, izašao je taj neki video sam snimila, htela sam samo ovako malo da vas utešim i da vas podsjetim na to. Da, mnogo mi očekujemo od biljaka, jako mnogo. Očekujemo da su naše biljke onako jedre, da daju plodove, da nemaju nikakav zastoj, a mi lično nemamo nikakvu kreativnu energiju na ovom toplotnom talasu. Mi se lično povlačimo, nekako smo umorni, teški, ne izlazi nam se napolje, samo bežimo u hlad, jedva čekamo da ovo prođe i nemamo nikakvu kreativnu energiju. Dok traje ovaj toplotni talas, dok imamo 40+. A kad odemo u baštu, očekujemo da su naše biljke jedre, da beremo paprike, naše biljke su dobre, one moraju da prežive i one se sada bore da prežive. I ključ je da prežive. Nakon toga kada se sve ovo prođe, sve će one dati svoj pun potencijal plodonošenja. Savjetujem ti da ponoviš, upornost se ovde isplati, šta god neće sada, mora da hoće, znači sledeći put posadi pa neće ponovo, pa posadi ponovo i na kraju će se sve primiti. Kada sam sadio majski rasadnik, salatu sam sadio u posebne posude i seme samo posolije, sve je bilo jako blizu, a sad kad odvojim koren, nije nešto veliki, šta da radim? Pa možda je još uvek rano da se presađuju biljke, one moraju da imaju jako čvrstu, dakle ti ćeš tada videti da su one čvrste za presadnju, ne da imaju treći list, one moraju da imaju zaista, kada je u pitanju majski rasadnik, nekako razvijenu, da to biljka bude razvijena. Ako su gusto posijene, njihov koren je sada sigurno manji i manje stabilan, ali to ne mora da znači da se neće primiti. Znači samo postupi ovako kako sam ti rekla. Za današnji... Idemo nazad. Opet sam nešto pipnula. Da, a stvarno se trudim da ništa ne pipam izvan okvira. Ok, ajde na početku smo pa može. Za današnji video hteo bih da uradim slično. Aha, da, inače on snima. Naš Luka ima svoj YouTube kanal i snima takođe
postavku permamodela, setvu i sadnju i jako me raduje to. Za današnji video hteo bih tako da uradim slično, ali ja imam već jedan usvojen permamodel. Dok sam ga usvojavao, na njemu su bile kruške. Aha, misliš na današnji video koji je izašao? A to je mnogo zanimljiv model, jer mi smo imali sad izvesno vreme različite epizode, različite teme, različite probleme i onda sam ja to presakla nekim svojim potrebama, jer ja imam potrebu da postavim što kreativnije i što šarenije, jer šareniju zimsku zonu, jer verujte mi da su to fantastični prizori. Kada vidite, kada postavite ono onako kako je tu ucrtano, to vam je kao neka šema za Villerove goblene. I onda vi krenete prvo jednu boju, pa drugu boju, pa onda dodajete neke sadnice, i onda kad to bukne, to će biti jedna bujna gredica. A zašto je taj video bitan? Za sve one koji nisu pogledali, zato što ako su visoke temperature i nemate puno vode, to ne znači da vi nećete da postavite svoju jesenju zonu. Treba mudro postaviti što više kultura na jednoj gredici, a ne možemo tek tako da nabacamo te kulture, već kulture se rade na osnovu sistema međusobnog kombinovanja biljaka i ta šema koju ste danas dobili u današnjoj epizodi podrazumeva upravo to. Na jednom mestu ćete imati sve. Kada postavite jednu gredicu, a imate vremena da postavite 5-6 takvih gredica, jer dug je rok za setvu, vi onda zalivate samo jednu gredicu, znači trošite vodu samo za jednu gredicu, a dobijete 20 kultura sa nje. Tako da ja savjetujem, možeš kruške, možeš da staviš kruške jednako kao jabuke. Ja sam sa jabukama usvojila, jer jabuke imaju najbolji potencijal da zamene zeolit u bašti, jer meni je zaista cilj da tražim resursna rešenja za sve ono što se kupuje, jel? Zeolit nije moj resurs, ja ga ne koristim, ali koristim ono što jeste moj resurs i na taj način dobijam isti efekat kao ako se koristi zeolit. I drago mi je da pratiš sve to, jer eto, postoje epizoda o tim opalim jabukama. Naša Borka, dobra sreća, evo osveženje u mom selu, da, odlično, da je Borka bilo kiše. Da li bih mogao da današnji video da izmenim, umesto repe posadim cveklu cilindru, možeš, umesto glajkola, neki kovrđavi kupus, ne znam šta je to, ali zapravo možeš, kovrđavi kupus može biti na mestu tih kineskih salata, azijskih salata zapravo, mibuna, mizuna, gajčoj, ovo je verovatno gajčoj, kovrđavi kupus, to su mi rekli da je neki kineski kovrđavi kelj može biti, to nije kupus, hajde da vidimo, ja bar ne znam za kovrđavi kupus, ali za kovrđavi kelj znam i uzgajam ga i možeš da vidiš berbe kovrđava kelj i savjetujem svima da ga uzgojite, možeš to da uradiš. Evo Nedeljko je s nama, Pavle, kada se vidi paradajz iz zemlje koji je posađen, kada se vadi, posađen 24. aprila, pa paradajz ostaje ili, recimo ja sam sad izvadila nekoliko koji su završili sve svoje, dakle oni više neće rasti i neće dati, ali se paradajz vadi nakon mraza, jer tada više nema smisla da ostane, mraz će uništiti paradajz, ali kažem, ovde je stvar procene. Ukoliko na jednoj gredici imate paradajz koji više neće dati puno, ono uopšte nema smisla da ostaje. Znači, vi možete tu da vidite da će imati nekih 5-6 plodova, nemojte vadite to, jer mislim, nema smisla da ostaje dalje, da gubi vreme, skidajte, koristite ga za uslojavanje ili tekuće biljno đubrivo i lepo tu gredicu uslojite i postavite sada jesenju zonu. Jesenja zona je mnogo lakša, mnogo lepša, jednostavnija za postavku, nemamo one muke, vi kada uđete sada u jesenju zonu, kao što je rekla naša Sabina, administratorica, ona kaže, vola bih da preskočim sve ovo i da krenem od jesenje zone. Tako je, ali neke kulture ne možemo da uzgojimo u jesenjoj zoni, pa zato ne možemo da preskočimo. Ali zapravo vam sada ide ugodniji period i potrebno je da mi verujete. Ja znam da mnogi na društvenim mrežama kolutaju očima kada vide mene, da im kažem ajmo da sejemo, a onda jedva da se izbore i sa ovim što imaju sada, ono gori zemlja, ne mogu da se snađu, ali zapravo to je samo poverenje u budućnost. Ukoliko sada sejete, vi znate da će vrlo
brzo situacija da se promeni i da one biljke koje su razvile koren, bez obzira koliko bile male, nikakve, znači jedva preživele na izdisaju, te biljke čim uđu u septembar sada počnu da bujaju i da rastu, jer mi imamo prvo duže noći, kraće dane, što je za biljke dobro u ovom slučaju, a drugo imamo i drugačiju, potpuno jednu klimatsku atmosferu, tako da to odgovara. Recimo kupusarice koje jedva sam izvukla te kupuse. Sada kupusarice vam u jesenjoj zoni rastu same, ništa im ne radite posebno, samo jer same rastu, ništa ih ne napada i to je to. Eto, idemo dalje, nadam se da sam dala odgovor. Dobroveče svi, dobroveče, evo Tanja naša. Pavle, da li kasnim sa presadnjom majskog rasadnika, postavljen 4. juna, u pitanju je praziluk i ne kasniš, zato što mi to sada presađujemo. Pazi, ne kasni se ni za šta iz majskog rasadnika, ali bi bilo dobro da presadite kupusarice. Recimo, ako mogu da biram, kupusi se moraju presaditi i to je gotovo, znači mi smo već u graničnom roku, zato što ako hoćete glavice, ako hoćete da vam se to glaviči za jesen, ako kiselite recimo kupus, sada je uveliko vreme da se to presadi. Ali se generalno ne kasni sa majskim rasadnikom, ja sam ga sad u ovoj epizodi presadila, znači ja sam rekla da jedan deo majskog rasadnika koji mi je ostao presađujem i to se sve prime i to sve raste. Naročito praziluk i cvekla, oni su nam deo i julskog rasadnika i njih presađujemo i u septembru i do kraja septembra. Znači, daću vam jedan vrlo važan savjet. Jesenja zona i zimska zona se postavljaju do 15. oktobra. Prošle godine postavila sam do 30. septembra sve. 48 permamodela je postavljeno do 30. septembra. Mnogo je važno spoznaja da sam neke od tih permamodela bilo bi poželjno da sam ih postavila ranije, zato što su biljke ranije krenule u hibernaciju, odnosno polako da spavaju. Tako da vam savjetujem, ja lično u ovoj sezoni sve sejem ranije, jer bez obzira što mi imamo produženi rok, nekada je mikroklimat ovde ključan. Znači, kad procenite svoj mikroklimat, vi ste u velikoj prednosti, jer ako mikroklimat pokazuje da je vaša bašta ide ranije na spavanje, biljke usporavaju sa rastom i ne možete da dobijete pune rezultate. Tako da je meni žao, recimo, što nisam dobila pune rezultate za neke modele koje sam postavila. Šta radim sada u ovoj sezoni? Znači, mi smo kasnili sa julskim rasadnikom, bile su visoke temperature, znači julski rasadnik nije mogao ranije da se postavlja. Julski rasadnik trenutno raste i ono još uvek nije za presadnju, ali ja sam postavila 13 permamodela, radim setvu sistema za brzi uzgoj, evo kao što je to sada urađeno, i pripremam permamodele. Znači, obaram sve one kulture koje su završile, koje su blizu završile. Recimo, imala sam permamodel na kome su patliđani i paprike i mrkva. Oni nisu nigde nešto posebno otišli do ove faze. Ja sam rekla, ok, to je završeno sada, neću da trošim vodu, neću da se bavim tom gredicom više, zato što se ne isplati, jer mnogo je važno da stanete realno ispred svoje bašte i da kažete, čekaj, ne isplati se da ja zalivam 5 paprika koje možda neće dati pun potencijal, znači bolje da zalivam nešto što će mi dati pun potencijal i ja sam trenutno se osjećam mnogo bogata. Ja sam, osim što sam postavila 13 permamodela, ali ok, neću više to da spominjem, imam osjećaj da mašem kao zastavicom, već sam postavila 7 permamodela su spremni za sadnju. Znači, oni su potpuno spremni za sadnju i to je ono što radimo u ovoj sezoni. Samo spremam permamodele. Znači, ništa ne ubacujem, treba da prođe i ovih 40 što nas čeka i treba da poraste taj rasadnik, a onda ću u jednom danu sve da ubacim i bit ću u prednosti u odnosu na prošlu sezonu. Recimo, po mojoj proceni, ja ću već u 15. septembra da ubacim sve kulture koje sam mislila, da spakujem tu jesenju zonu i da čekam zimu lepo. Idemo dalje. Ok, gde smo stali? Znači ne kasniš. Koja je potrebna dužina permamodela za današnji video? Mislim da možda to možda i nisam rekla. Današnji je permamodel iz današnjeg videa je 3 metra dug i 1,20 m širok. Dobroveče svima. Ok. Hvala na savjetima. Evo, Ana je s nama.
na koji razmak ide cvekla na 20 cm, pozdrav iz Tuzle, kada se presađa julski rasadnik, odnosno blitva, a presadnja počinje onda kada je taj rasadnik stigne za presadnju. Znači ja sad kao, ako ti kažem rok, onda ćeš da se zabrineš da li kasniš, ali recimo 10. septembar je neko vreme kada mi počinjemo sa presadnjom julskog rasadnika i tada ćemo imati ugodne uslove za presadnjom. Imam puno zametaka na tikvicama i puno muških i ženskih cvetova, ali ženski cvet uopšte ne cveta i onda mi tikvica ta mala se suši, šta da uradim? Pa u pitanju je zastoj, dakle toplotni stres. Toplotni stres se rešava jednostavno. Prvo moraš da poskidaš sve te cvetove. Ti cvetovi blokiraju biljku, bez obzira što imaš puno cvetova, i to što imaš puno cvetova nije baš u redu, i to pokazuje da je biljka pod stresom, jer toplotni stres se različito manifestuje na biljke. Ja sam malo pre rekla, naše biljke trebaju da prežive i od njih ne treba da očekujemo sada da su kao s izloga, već samo da ostanu žive. Skini sve cvetove, stavi pepeo oko biljke, dohrani tečnim đubrivom od kvasca, 50 grama kvasca, 5 litara tople vode, mlake, mada sad je toplo čim staviš na sunce, 5 kašika šećera i kada se to aktivira nakon pola sata, zaliješ, samo uzmeš 250 ml i sipaš direktno u koren, sve to dobro malčiraš i na taj način izvedeš biljku iz stresa. Šta mogu da posadim umesno brokoletija, vezano za novi video? Brokoleti uopšte nije obavezan, možeš recimo tu rotkve salate da ubaciš, radič, šta god voliš od toga. Eto, dala sam nekoliko primera. Brokoleti je nešto što, mislim, znate kako, ja sam morala da ubacim u ovaj video, odnosno u ovu šemu i biljke koje možda vi ne uzgajate uopšte, ali one su sastavni deo programa i ono što je najgore, mislim, najviše mi je žao što se seme tih kultura ne može kupiti u poljoprivrednoj apoteci, već se kupuju uvek na nekim sajtovima, pa evo ako neko stoji iza poljoprivrednih apoteka, vidite da su apetiti baštovana malo drugačiji, pa uvedite neke druge kulture, tako da to se sve može zameniti, ali ja sam sve to ubacila zato što azijske salate su sastavni deo programa i one su se pokazale kao jako otporne na niske temperature i mnogo je lep prizor kada, mislim, prvo naviknete se na neke malo drugačije ukuse, drugo, mnogo je lep prizor kada vidite ono kao padne sneg, a ispod mibuna ogromna, dakle ništa joj sneg ne može, ništa, a so je isto, sneg, mislim, apsolutno ne može da ih polomi ili da bilo što uradi i mnogo je lepo kada odmaknete taj sneg i uberete sveže biljke. Tako isto sa brokoletijem. S druge strane, brokoleti je izuzetno skupa biljka kada se izađe izvan naših granica, tamo gde se hrane brokoletijem. Da li je prošao rok za sadnju graška? Nije, još uvek se može senjati, mali provansalac čudo Amerike. Imam jedan prema modelu što sam hteo da bude deo zimske zone i pred njega se nalazi jedan manji. Hteo sam da ih spojim, ali na tom manjem imam krastavce, da li da ih uklonim? Pa ako su završili sa plodonošenjem, nema više to šta da stoji, može da se ukloni. Ja uklanjam lagano sve krastavce, oni su dali svoj potencijal. Hvala, evo, Goran Đorđević nas pozdravlja iz Karavukova, kako lepo. Da li mogu i dalje da posejem blitvu? Može da se poseje blitva. Julski rasadnik se još uvek postavlja, ja sam to danas rekla u epizodi. Dakle, vi ništa nemate trenutno, a želite da imate baštu. Za sve postoji alternativa. Prvi korak, dođeš, poseješ rasadnik, drugi korak, postaviš baštu i poseješ brzi usko. I kako rasadnik raste, tako ubaciš ovde biljke. Da li imate crvenu blitvu u bašti, kakvog imate iskustva sa njom, pa pazi, ja imam sve vrste blitva, mislim, blitvi, jer pre svega, skoro sam dobila slično pitanje privatno i onda sam se nasmejala zato što ja zaista kolekcionar, imam jako mnogo, mislim, više od 2000 sorti u kolekciji, tako da kada su u pitanju blitve, sve boje blitve, i naranđasta, i žuta, i pink, i ne znam, kada je u pitanju, sve su one zapravo sličnog ukusa, ali kada je u pitanju crvena blitva, ona ima malo više gorak ukus nego recimo trajni spanać. Znači, trajni spanać je recimo beta blitva, ona ima po meni najblaži ukus od svih blitvi, sve ostale imaju jako malo gorči, a crvena
Ja je uzgajam puno i možeš da vidiš u Zimskoj bašti, to je taj serijal na koji vas stalno upućujem. Zašto vas upućujem? Zato što možete modele koje sam tu postavila, da postavite sada, da ih iskoristite. Tu možeš da vidiš puno crvene blitve. Nije mi favorit. Eto, mislim, i oboji jelo, ako recimo ne voliš da ti nešto oboji jelo u crvenoj boji, onda je to to. Pozdrav iz Zagreba, evo Nevenka je s nama. Prošli put Nevenka nije bila i onda sam nakon par dana onako pisala joj, pa pobogu šta se dešava, mislim zabrinula sam se, zašto ti nema, da li se nešto, ona je bila izvan interneta. Dobroveče Pivi, eto Luka Piva, dobio si pozdrav od Luke. Eto, Piva je onaj najljubazniji čika koji tebi najčešće odgovara. Da. Evo da je neko pozdravio i Pivu. Da li je i dalje aktivna šargarepina lukova muva? Jest, aktivna je sad u avgustu. Ali pozdrav Bilji i celom mladom timu i svim tragačima. Evo i mladi tim je dobio pozdrav. Eto, nadam se da nas oni gledaju. Pozdrav tragači. Šta mi se pojavljaju neki bube na paprici u plasteniku? Pa ja ne znam, neke bube mogu da budu ne crne mušice, mogu da budu i smrdi bube. Znači, jako je bitno da znamo o kakvim se bubama radi, zato što u svakom slučaju bi trebalo da se koristi neki, ako su bube u velikoj meri se pojavile, onda bi trebalo da se isperu biljke i da se isprska insekticidom. Znači, postoji univerzalni insekticid od belog luka i imamo 5 najefikasnijih insekticida gde se isprskaju biljke, ali ako su u pitanju smrdi bube, one se moraju usisavati. Znači, ja pretpostavljam da ti znaš da li je u pitanju, mislim, svi danas prepoznaju smrdi bube, da hoću da kažem, pretpostavljam da znaš da li jesu ili nisu smrdi bube. Kada će stići varaždinski kupus? Posadila sam ga 8. pa u oktobru. Dobroveče, meni se još više posušilo. Pojele srne, nešto su pojele srne. Ovo je na slovenačkom. Dobroveče, meni se sve posušilo. Su pojele srne, celo krompir. Srne su pojele krompir. Čudi me da srne pojedu krompir. One generalno neće da jedu krompir, ali verovatno si videla na kanalu. Sad ovako, ako se sve posušilo, verovatno je to toplotni udar. Hajde sada kreni u pravcu jesenje i zimske zone i ako neke kulture nisi imala, nisi dobila, hajde sada da ih ponovo poseješ, još uvek smo u roku da se seje svašta, pa ćeš ih imati, sadimo ponovo i krompir. Što se srna tiče, ako ti srna ulaze, recimo ako si ih videla na kamerama, kao što su naše baštovanke, naši biobaštinari, jutros sam videla snimke srna koja šetaju, kaže Maja pola blitve meni, pola blitve srni, ali tada možeš da postaviš strašila. Meni su zaista strašila sa onim čašicama pomogla da srne više ne ulaze. Nemam ja ništa protiv srna, ali srne imaju šta da jedu u okruženju. Dakle, ja živim u divljini i stvarno imaju šta da jedu, a ova bašta je scena za snimanje i sad nema veze što ja mogu da delim hranu, ali srne bi trebalo da ostanu izvan bašte. Znači, pogledaj kako odbiti srne, snimljen je kratki video. Ja obilju onaj nedeljnik, kad si pričala o toj svadbi, rasplakala si me, pa pisala, dobro je, baš mi je drago da čitaš i da pratiš nedeljnik, jer ti sad ti si Luka od 15 godina i ti si, znači, stariji godinu dana nego pre par meseci, pre mesec dana recimo, ali evo već izreo i već na zaista jedan pravi način doživljavaš prirodu, tako da eto, drago mi je da je to ostavilo neke emocije. Znate, kada je u pitanju nedeljnik, postoje neke priče koje moraju da budu ispričane, napisane i one ostaju tu. Ja nedeljnik doživljavam kao neku vrstu dnevnika. Ja ga uopšte ne doživljavam kao pisanje publici, jer mnogo je velika prednost kod mene to što ja nisam svesna da postoji bilo kakva publika, jer ja u svojoj radnoj sobi pišem za tim radnim stolom i gledam Staru jabuku i kada pišem, onda želim da neke emocije pretočim i da te neke emocije ostaju da me dočekaju nakon izvesnog vremena ponovo, jer znate, nekada doživimo
neku lepotu, nađemo se onako ispred nekog bezdana od beskraja, i to ostane nezabeleženo u nama. Imam osjećaj da ako se to ne napiše, ako ne pretočimo to u neki tekst, neko slika, neko kreira muziku, pa neko će napraviti kuću nakon neke lepe emocije, a ono što ja mogu jeste da to pretočim u neki tekst i taj tekst je uvek napisan zbog mene. Dakle, hoću da svi ste vi jako bitni, ali mislim da bih se spetljala i ne znam, da ne bih mogla nikako da napišem nešto dobro kada bi mi neko rekao da to treba da napišem, i kada bi mi neko rekao to će da čita koliko imamo, 30.000 ljudi na... Znači, ja potpuno sebi isključujem, ja znam da to nije dobro, ali isključujem i iz društvenih mreža, i iz tih pregleda, i iz svega toga, zato što mi je tako lakše da funkcionišem, jer onda znam da se to zbog suštinskih vrednosti radi, a ne zbog pregleda, onda me to spotiče. I onda mi je jako drago kada nekako, znaš, kao da si ušao u moj dnevnik. Eto, ušao si tu i onda si nešto pogledao i onda smo podelili neko lepo iskustvo zajedno. Htela sam da usvojim svoj prvi permamodel, ali ovde nema ni zelene travke, sve suvo. Da, razumem. Ja sam uspela da nabavim seno. Pa ovako imaš lišće. I ako ima lišća nekog u šumi, možeš da napraviš permamodel sa lišćem. Recimo, ja se osjećam bogato zato što sam uspela da nabavim neko staro trulo seno, jer nemam ni ja dovoljno sena, ne kosi se, dakle, nemamo šta da kosimo, zato što je izgorelo sve oko nas i ja sam uspela da nabavim sena, tako što sam prolazila i videla da je kod jednog meštana koji se bavi poljoprivredom, videla sam mu neke bale koje stoje tu na putu, to su one velike bale, na koje vidim da mu ne trebaju, one su polutrule. Ja sam njih par puta kako sam prošla videla i onda sam ga samo nazvala telefonom i pitala da li on to hoće mene da proda i nabavila sam, naravno nije hteo da mi proda, hteo da mi pokloni to, ali kako da vam kažem, ja uvek vodim računa o tome da su ljudi uložili vreme i da niti jedan seljak koji se bavi poljoprivredom ozbiljno nema vremena da meni vozi ka seno po selu, već ima šta pametnije da radi. Ja uvek tako kažem tim meštanima koji kažu ma daj, kao ne treba ništa da platiš, ja uvek kažem ti imaš gde da potrošiš to vreme koje trošiš trenutno na mene, prema tome imaš gde pametnije da ga potrošiš, a to tvoje vreme košta i uvek je važno da vreme košta. Tako da sam ja na taj način rešila ovaj problem sa senom i svaki put kada zaspim probudim se bogata, ja se osjećam trenutno bogato jer znate šta je, to će biti 10 bala, velikih onih bala, znači svaka bala ima nekih 12 malih bala koje će doći, došli su trenutno 3 i ostale će se transportovati kad čovek završava svoje poslove, nije meni to sad hitno, i na taj način sam rešila. Znači uvek postoji tako neka mogućnost da nabavimo seno, ali je mnogo smešno sledeće, to hoću da vam ispričam, kada sam ja njega nazvala telefonom, on je bio onako nešto kao zbunjen, onda počeo kao malo da muca, pošto ne čujemo se mi, mislim, ja imam njegov broj i s nekom, ako zalutaju tuđe ovce kod mene ili tuđa stoka, ali ja u principu se mi nikada ne čujemo, ne zivkamo, ja nisam neko ko inače komunicira sa ljudima, tek nije mi to običaj, i on je prvo počeo nešto muca i onda je rekao, izvini, kad je video tvoj broj, ja sam se prvo prekrsio, sam pomislio, ne do Bog da su moje ovce upale konja. Ja sam se smijala, znači, kad je čuo da zovemo sena, odmah je bilo ono, kao, pa mi, ma daj sve, nosi, sve ti dajem, samo da nisu moje ovce upale kod tebe. Znači, mnogo je bilo onako simpatično, znači da sam ono kao strah i trepet zbog ovaca. Dobro, idemo dalje. Znači, evo možeš tako da nabaviš, stvarno mislim, samo se ono kao vidi, seno se na kraju krajeva može i kupiti, mislim, možeš kupiti za početak 5-6 bala ako neko hoće da ti proda. Dobroveče svim baštovanima, Biljani timu iz Bijelača, hvala ti, samo da pitam kako si, odgovor na sva pitanja sam dobila, ja, Ljiljana, divna si, pa evo, baš sam dobro zato što eto, kažem, pala je kiša i nekako je sve lakše kada je priroda, nije pala ni blizu kiša koliko je potrebno, ali
mislim, daj šta daš. Znate šta, ja sam, počela sam da slušam, izašla sam i slušam Oluk. Ja ne mogu da verujem da ja sam zaboravila kako zvuči Oluk, znači kad pada kiša. Jednostavno, ja sam zaboravila kako to zvuči, koliko dugo nije bilo kiše. Draga Biljo, da li mogu da iskoristim lanolin? Imam ga puno, istekao mu rok. Ja ne znam kako to može da se koristi po bašti. A šta je lanolin? Pivo, šta je to? Je to nešto iz iz građevine? Ja ne znam šta je to. Ajde kad Piva proveri, onda će da mi javi. Pa ću ja da vidim da li to može da se iskoristi. To je neka krema. Aha, to je krema? Ne može. Ne znam kako bi se krema iskoristila. Mogu da se namažu, recimo, znaš kako se može koristiti recimo užeglo ulje, pa u tom principu se može i ovo iskoristiti. Kada da se naprave prsenovi oko stabala, recimo ako imaš voće, onda se napravi prsen nekih debljine 10 cm, odnosno visine 10 cm i tada kada se napravi sloj, tada se mravi, tada izbjegavaju mravi da prolaze. Eto recimo možeš tako da iskoristiš, jer ako je pitanju krema, onda se ona u principu može iskoristiti jednako kao užeglo ulje. Poljubac izvadila krompir, lepo humificiran prema modelu ovog proleća. Da li da sad za predstojeću sadnju stavim seno, stanjak, seno ili samo stanjak i seno, nema potrebe, pa čak ako je ovogodišnje ne treba ti nikakav stanjak, recimo možeš da napraviš malo, da dodaš malo recimo granuliranog stanjaka ili stanjaka koji imaš, samo da pobacaš preko 10 cm sena i koristi svoju zemlju za sadnju. Nemoj da anuliraš to što si dobila. Ako si humificirala, to je sada jako dobro. Znači, stanjak je potreban, eto čisto zato što ove kulture su nam zahtevne, pa ako se doda malo stanjaka ako ga imate, ali nije neophodan. 10 cm sena je zato što će ti modeli sada da traju dugo, oni će trajati do proleća, znači i jako je bitno da imaju onako, kako bih rekla, da sveži malč preko i to je sve. Evo, našao sam lanolinu, to je prirodni vosak od ovčije vune. Aha, lanolin, pa evo može se na isti način. Da, nešto kao krema. Kao krema, da. Dobro, mislim, sve u tom smislu, ja to nisam koristila, ali evo ti dajem mogućnost kako to da upotrebiš, jer kažem, sad se to jednako koristi kao i užeglo ulje. Mislim, ne možemo ga staviti u prvo model, kao ne može užeglo ulje, ali zaista može u sistemu zaštite da se koristi kada se premazuju stabla. Dobro. Samo da vidim da sam rešila ovaj stanjak, pa ćemo o horoskopu. Ok, imam jako puno dobro pregorelog stanjaka, mislio sam staviti deblji sloj ispod novih permamodela i na taj način odmah uđemo u podzemne permamodele i to je savjet kako da izkoristim bolje. Pa možeš, zato što ako imaš puno pregorelog stanjaka, on je zapravo humus i ti njega možeš da staviš u većoj količini i na taj način kada staviš seno, direktno sadiš u taj svoj stanjak, znači ne treba ti biti veliki sloj sena iznad toga, 10 cm, kad kažem to je vazdušnih, 10 cm to nije puno i onda direktno sadiš u to i naravno imaš dobru humifikaciju. Ovo mi se jako dopada. Jedno pitanje, u kom si horoskopskom znaku? Ja sam Devica, rođena sam 21. septembra na Gospinu. Tako da, eto, ja mislim da je to čak i negde poznato većini. Dobro večer, kiša u Beogradu. Podznak sam Vodolija. Dobro večer, pozdrav iz Slavonskog Broda. Eto, dobro večer, da vidimo dalje. Dragana, dobro večer svima, rado se slušati te, hvala ti i bičice se raduju jer nam svojim znanjem pomažeš da opstanu. Pa mislim znanje manje više ljubavlju puno. Ja se samo trudim da vas podržim zaista zato što znam koliko vam je teško. Evo, ne znam koliko će vam značiti to što sad kažem, ali svi ste vi heroje. Svaka osoba koja nije odustala u ovoj sezoni je veliki heroj. Zato što ne postoje lake sezone. I
mislim, kako da vam kažem, baštovanstvo je jednostavno, ali nekada sigurno bilo jednostavnije nego sada, jer ja stalno pričam sa starim ljudima i oni nisu imali te probleme koje imamo mi danas, nisu imali ovakve ekstreme, nisu imali ovakve ispade klimatske i njima je bilo sigurno lakše. Evo, postoji neki story, nešto sam snimala, ja snimam i pošaljem i ne znam gde oni to utrpaju, u koju priču, ali pričala sam o tome kako sam sa starim ljudima upravo razgovarala o tome koji su iskusni baštovani, da li su oni zalivali svoje bašte i onda sam dobila odgovor da oni nikada nisu zalivali svoje bašte. I onda sam se sedela svoje prve sezone, nisam ni ja zalivala svoju baštu. Dakle, nisam znala šta znači poneti kantu, osim kada svoje biljke posadiš i klima se zaista puno promenila i na taj način smo mi svi, kako bih rekla sada, u mnogo većem problemu. Ali ne radimo mi bašte zato što mi pričamo o toj nekoj finansijskoj isplativosti, o tome kao šta se finansijski isplati, jer kad mi neko stavi na papir, znate, takve računice, onda znam da je debelo zalutao ovde, jer ako stavite na papir hranu koju verujete i koju vi uzgajate lično i hranu koju treba da kupite, tu ne postoji tu finansijska računica, tu postoji računica u zdravlju, jer pisala sam o tome u prošlom nedeljniku, mi sada ulažemo naše zdravlje sve vreme, jer ako imate sa strane hranu koja se tretira, samo uzmite te prizore, samo stavite prizor pred sobom osobe, a ja to vidim. Dakle, ja kolima kad prođem, ja vidim kako ljudi uzmu one pumpe i špricaju i prskaju te svoje biljke. Ja vidim kako šibaju traktori pored moje kuće koji su puni tih otrova i tih prskalica. Dakle, to je hrana. Mi nemamo ovde sad alternativu. Ako hoćeš zdravo da se hraniš, možeš da kupuješ i od OPG-ova, možeš da kupiš i na pijaci, možeš da dođeš i da kupiš od svog komšije, ali kako bih rekla, tu zaista treba da bude izgrađeno puno poverenje, jer jedina hrana koju možeš, jeste, koju možeš da veruješ, jeste tvoja hrana. Mislim, da me sad neko ne shvati pogrešno, da ja ovde posađam komšije. Uglavnom, ono što ja hoću jeste samo da vam pomognem da izdržite, jer ste jako hrabri svi i mnogo je teško. Znate koliko puta ja dođem i ne mogu više, recimo 2 dana uopšte nisam ništa, niti zalivala, niti radila, prođem, uberem, uopšte zato što nisam mogla da gledam to kako su biljke već namučene i koliko one posustaju i koliko je jednostavno, znate, sasvim je legitimno da se osoba umori i da se čovjek umori, sasvim je legitimno i treba da budemo svi umorni, jer jedino ako osetimo onako pravi umor, mi ćemo onda da se podignemo i mi ćemo onda da napravimo uspeh, jer iz tog nekog dna treba da se vidi svetlost i treba da se poleti. Tako da je sve to što vi doživljavate, doživljavam i ja lično, ali ja imam mnogo veću odgovornost. Odgovornost ste vi, odgovornost je reč koja je data, odgovornost su te biljke, znači odgovornost je cela priroda. Svima je teško, pa nije samo meni teško, nije samo nama. Svima je trenutno, svi gorimo trenutno i svima je teško. Sad, na ovim ovde nije toliko bitno znanje, ja podrazumeva se da imam puno znanja, jer ne bih stala pred vas da nemam ovoliko znanja, nego je poenta u želji da vas podržim da izdržite i da opstanete i da vas motivišem poverenjem. Jer recimo kada su u pitanju sušne sezone, šta meni pomaže? Poverenje u biljke. Ja znam da će se one oporaviti. Vi ne znate, vi samo možete, recimo ako ste početnici, vi samo možete da mi verujete na reč trenutno i da kažete hajde, ja ću da se prepustim njenim rečima pa da vidim gde ću da dođem. Hvala ti. Pozdrav iz Trstenika, gde mogu da kupim Mizunu i kineski kupus. Pa nema to u Tuzli, nema to ni u Banja Luci gde sam trenutno. To se kupuje na sajtovima, znači ukucaš negde pa vidiš na kom sajtu to možeš da nađeš. Ali ako to nemaš, idi sa blitvom, idi sa salatom, ne moraš da ideš u tom pravcu, idi umesto kineskog kupusa ubaci brokulu, naš kupus. Eto, to je samo kao varijacija na temu. Idemo dalje, imam previše praška za pecivo, šta da radim, to je vrlo zanimljivo, htela sam čak da snimim taj kratki video, zato što je to mnogo često pitanje na samoj platformi, ali nisam htela da sad jedna velika grupa ljudi bi, ne znam, skočila na mene zbog toga.
ali ako se prašak za pecivo nađe u domaćinstvu i ako ga koristite u svojoj ishrani, onda ne vidim nikakav razlog da se to ne upotrebi u zaštiti bilja. Prašak za pecivo se može koristiti za zaštitu protiv lisnih vaši, tako što se stave 3 kesice, recimo u 4 litre vode, u zavisnosti od toga kakva su pakovanja, ali eto 3 kesice, 4 litre vode, to se dobro promeša i naravno tu će onako biti jedna pena i time se prskaju biljke protiv lisne vaši. I sada sam spojila, sad više nema smisla da snimam kratki video jer sam sve rekla. Dobro, imamo surduk, prskao sam krastavce sa insekticidom od bršljana protiv mladih smrdljivuba i sada mi je izgorela većina lišća, ja zalivam redovno, pa ne može bršljan da izazove bilo kakav efekat kada su u pitanju, jer lišće, s obzirom da je u pitanju toplotni talas, to sad zalivanje redovno, to nema nikakve veze sa toplotnim talasom, odnosno toplotnim udarom. Ako je biljka pod toplotnim stresom, onda ona zaista može da reaguje na bilo šta i na bilo kakvo tretiranje, na bilo kakvo prskanje, ali generalno svi ti preparati su i testirani i provereni na mnogo bašti, ne samo kod mene, i ako te to brine, ni jedan taj preparat nije izazvao spaljivanje lišća. Znači, to nije izazvao preparat. Dobroveče, kako da visoku gredicu pretvorim u permamodel, zemlja je visina 80 cm u drvenom boksu, jako sam nezadovoljna stanjem zemlje, tvrde eko kamen, da. Uzvišene gredice koje se napune zemljom, one su u prvoj sezoni dobre, a posle toga one postanu jako loše i teško se održavaju. Prvo, ne možeš da ubaciš frezu unutra jer je to visoko i ne znaš šta da radiš, znači ta zemlja se pretvori u kamen. Ovde se zapravo ti možeš jednostavno to da uradiš, samo tretiraš tu zemlju kao podlogu, recimo ako ti je to baš visoko, jedan deo zemlje možeš da skineš, možda nekih 10 cm, staviš seno, ne treba ti kabasti sloj, stajnjak seno i ti na taj način dobiješ permamodel na samoj uzvišenoj gredici. Takva uzvišena gredica ima dosta prednosti. Generalno uzvišene gredice su veliki potrošači vode, znači to je njihova mana i ja ih ne preporučujem zato što ćete vi zaista da potrošite puno vode, a rezultati će biti upitni, ali ti je već imaš i onda hajde da vidimo šta možemo s tim da uradimo. Ti na taj način tu uzvišenu gredicu pretvaraš u permamodel i ponašaš se kao da je u pitanju permamodel i na taj način kao da si postavila permamodel na ledini. Znači ne treba tu zapravo puno posla, već samo da uslojiš. Pozdrav iz sela Milani, pored Kupe. Pozdrav tebi. Dobroveče, da li mogu sada, kada izvadim krompir, taj sitni koji izvadim, da naravno, možeš da ga posadiš na isto mesto, samo da prebacim ovo gore da ne kliknem nešto loše. Pozdrav za tebe, tvoj dragoceni tim, ti si moja podrška u daljnjem radu, u mojim permamodelima, hvala ti puno Svetlana, svi smo mi uzajamno podrška jedni drugima, u videu si rekla da nije kasno, se postavi julski rasadnik, ali meni je lakše da pitam jer nije kasno, nije kasno, slobodno možeš da posiješ, te kulture vrlo brzo niču i vrlo brzo rastu. Znači mi ovdje imamo dosta kultura koje pripadaju kulturama za brzi uzgoj, kao što su rotkva, repa, brokoleti, pakčoj, recimo to je sve kulture za brzi uzgoj, one dospevaju za 40 dana za berbu, tako da vi sad možete sve to da posijete. Ali nemoj da se zabaviš, što bi rekli u mom selu. To znači nemoj da preskočiš taj ponedeljak. Što pre, to bolje. Dobroveče, draga biljke, ekipa Tragači, pozdrav iz Tučepa od mene. Aha, to je naša Ana. Iz Tučepa može biti samo na Zoran Zrnap, tako je. Mog vrta i naših malih žednih jazavaca, da Ana, jako su obzirni ove sezone, samo se malo rashlade, biljke ne... fino vaspitani jazavci. Ana, moraš da nam podeliš na koji način si uspela da ih fino vaspitaš, jer svaki dan se javi neko sa tim problemom. Nekom upadnu srne, nekom zečevi, nekom jazavci. Pa šta da vam kažem, životinje su žedne, gladne, ali opet, kao što sam danas sa Stelom se dopisivala, njoj su upali zečevi i pojeli patliđane. Pa kud patliđane da presečeš? Pa to se
od februara seje, tu se uzgaja od februara, to je muka živa da podigneš i onda dođe zec, pa evo ti tamo boranije, pa njih možeš, jer one brzo rastu i zaista nije neka velika muka. Tako da, eto, svaki dan se neko žali na nekog iz Disneyevog sveta, znači Disneyev svet, i kod mene su u poslednje vreme nešto fino vaspitani, ali ja nisam skinula strašila. Dobroveče, pozdrav svima, eto Petra, Olgica, Višnja nas pozdravlja, dobroveče, Biljki Pivi, evo pivo ponovo, svima konačno pala kiša u Čelincu, aha, odlično, konačno je pala kiša svuda, zaista, ne, nekako se spustilo nebo, odmah je lakše. Pozdrav Biljo Svetlana iz Drena, Obrenovac, pozdrav i tebi, veliki pozdrav iz Novog Sada, pozdrav od srca tebi celom timu Traga, Nela naša, Slavka je malo prepozdravila, Dina, kako čuvaš, razvrstavaš i organiziraš semene, ja imam puno kesice i sva se pogubim u njima, pa kada su u pitanju, pa imam kutije, ovako imam kutije velike, jer ja imam samo prvo puno paradajza i mnogo je važno da ih rasvrstavate kada su u pitanju njihove imena, recimo po abecednom, azbučnom, koji god koristite pismo, kinesko, kako god, ali da imate nekakav sistem da možete lako da pronađete sortu. Recimo, ja imam puno sorti paradajza, znači to je zaista previše i niko ne treba da ima više od 1000 sorti paradajza. Mislim, ne treba da imate više od 30 sorti paradajza. Sve ostalo je besmisleno i u jednom momentu se probudite i shvatite da je bolje da sam heklala nego da sam toliko sorti, jer mislim, nema tu nikakvog smisla, niti ja, kako da kažem, to u jednom momentu postane neka velika obaveza i naporno postaje da se očuva. Ja sam jedno vreme delila banke, recimo delila sam tim baštinskim zajednicama sa kojima sam radila, ali ne mogu ljudi to da očuvaju, zato što nekada dođe loša sezona, ode sorta, pokušavala da napravim nekakve banke semena, gde će se uzimati seme, vraćati, svašta sam ja tu pokušavala da bih te banke održala, tu svoju veliku banku, ali je to jako teško. Zapravo, ako sama ne umnožim seme, onda ostajem bez semena. Sada, kako ja razvrstavam to? Tako što imam po abecednom redu, raspoređujem ta semena i onda sve sorte koje su pod A, recimo paradajze su odvojeni u posebnu grupu, imam velike kutije, zatim ja u određenom periodu odvojim kutiju za setvu. Znači, jako je važno da imate kutiju za setvu, da ne nosate sve što imate, jer ja iz te banke uradim selekciju, šta ću da sejem te godine, odnosno te sezone, i kada napravim selekciju, ta kutija se više ne otvara i sve se to prebacujem u jednu drugu kutiju i iz te kutije se obavlja setva. Tako da mislim da je to najjednostavniji način da imate jednu veliku kutiju koja će imati više pregrada i da te pregrade budu podeljene prvo po kulturama, recimo kupusarice na jednom mestu, a nakon toga da ih poređate po nekakvom abecednom, azbučnom redu, kako god. Pa mislim, svi se pogubimo u tim kesicama, ali ja imam znači posebno radnu kutiju, samo da vam kažem. I ta radna kutija ima i ova kupljena semena i pomešana semena. I onda kad počnemo da vadim, sad kad vadim ovu, kad sam sela ovu sad epizodu, ovaj novi model, to je bilo prvo izvući sva semena i pronaći sve ono što mi je potrebno da sejem. Zato što ja koristim za setvu kesice koje su kupljene pre svega zbog vas, da bi vam bilo lakše, da vidite vizualno kako to izgleda. Pozdrav svima, Biljka, srca nemam više, tako da sam naručila slamu. Sena, nemam, izvini, srce, izvini, naočare, stavi Biljana naočare, jer od sena vidiš srce. Tako da sam naručila slamu, znam da ona koristi azot za razgradnju, da li se aktivator stavlja 3 puta u sezoni ili 3 puta mesečno, pa savjetujem da prvo staviš više stajnjaka, recimo preporučena doza jeste 3 lopate na metar dužni, ali kod slame stavi i 5 lopata na metar dužni, jer će ona potrošiti azot i staviš 3 puta aktivator, pa recimo neka on bude u mesec dana. Eto,
ili možeš čak i u nedelju dana da rasporediš kako ti je lakše, ali recimo maksimum u mesec dana se stavlja 3 puta aktivator. Seno se teško nabavlja, da vam kažem, u ovom trenutku teško možete da kupite seno. Znači, seno se kupuje malo ranije, zato što u ovom trenutku baštomani, odnosno poljoprivrednici su potpuno svesni da oni nemaju šta da kose dalje. Znači, recimo ova farma pored, ja sam prvo njih zvala da pitam da mogu da mi prodaju 10 bala, znači ne više, samo 10 bala sena, ne, nijedna, znači nijedna, oni su trenutno u manjku, znači oni meni ne mogu da prodaju ništa, zato što je suša i nemaju šta da kose, ali slame imaju svi koliko hoćete, pa evo neka to bude nekakav savet i hvala ti na pitanju, to je sad savet za sve. Šta je najbolje za plamenjaču? Odakle ti plamenjača sad? To je za mene pitanje, jer ako neko postoji pitanje o plamenjaču, znači da ima kišu i da ima ugodnije uslove. Imamo epizodu 5 najefikasnijih preparata protiv plamenjače, tako da savjetujem da na YouTube kanalu to pogledaš, jer ja sam tu izabrala najefikasnije preparate po pitanju svog delovanja i po pitanju načina pripreme. Znači da je vama lično jednostavno da napravite te preparate. Tako da ćeš evo tamo koji god od tih 5 izabereš, to je dobro. Posadio sam bundevu u setveno gnezdo, ima samo jedna, ali ogromna, na vršnu trulež, izgoreli su mi svi ženski cvetovi od sunca, kako to da sprečim sledeće godine. Pa evo danas sam baš imala pitanje vezano za bundeve, jer baštomanka ima dosta vreša, ima samo 3 ploda. To je jako malo plodova, mislim tu bi trebalo da bude zaista ovako po jednoj biljci bi trebalo da bude makar 3-4 ploda, tako da je sigurno u pitanju hrana prvo kada se sade. Ako sezone se razlikuju, da se razumemo, prošle godine je bila, u junu je bio haos, nismo stizali da presadimo, borba je bila velika, imali smo toplotni talas već u junu. Ove sezone u junu nismo imali toplotni talas, ali nam je usledio toplotni talas kasnije. Znači, ukoliko se kasnilo sa setvom ili presadnjom, tada su biljke generalno kasnije i patile sve vreme. Sad, ovde je reč, kada je u pitanju vršna trulež, reč je sigurno u ishrani, biljka je pod stresom, znači tu je potrebno ili bolje usvojiti ili staviti više stajnjaka. Samo ću da vam kažem, postoji deo kod mene gde ste mogli da vidite neke velike bundeve i često tu snimam i onda tamo ste mogli da vidite jedan veliki prostor zona pinciranja koja je prešla u čitavu prolećnu letnju zonu i sada je taj deo, naravno zona pinciranja izgubila listove zbog toplotnog talasa, ali ukupno je 30 plodova, dakle 30 tikava. Sad, tu su bitne i sorte. Znači, epizoda u kojoj sam pričala o toplotnom talasu je važna zato što tu govorimo o sortama. Sorte koje su bolje podnose visoke temperature, bolje podnose generalno stres. U pitanju je stara sorta. Koja sorta je dala najbolje plodove? Budimka, dakle sorta koja se tradicionalno godinama uzgaja u mom selu. To je prva sorta koju sam ja uzgojila i nećete verovati, ja sam izgubila tu seme, jer naravno, kao svaki kolekcionar, 168 sorti tikava imam u kolekciji, to je bilo puno i svake godine sam morala da umnožim neku drugu sortu i dok se nisam vratila, napravila jedan čitav krug i vratila se toj sorti, apstrahovala se svoje potrebe, umnožila to svoje seme i sada uzgajam budimke, 6 sorti je tikava u bašti i ja od tih sorti, moram da vam kažem da je budimka dala 20 plodova. Znači da su ostale sorte dale plodove, ali ni blizu kao ona. Znači mnogo je važno da znate da izaberete dobre sorte, jer nećete imati ovakve probleme. Vi možete da vidite na snimku da imam one 2 velike žute, narančaste zapravo tikve, one su ogromne, ali to su samo 2 ploda je dala jedna biljka, ona nije dala više od toga. Znači dok je budimka dala 20 plodova i nije, pritom ne prati vršna trulež, nema nikakvih problema. Zašto vam to govorim?
izbor sorti je ključan. Mi se stalno igramo sa nekim sortama, pa na sajtovima prolazimo, te australijska ova, pa mislim ova, ja sam prva to radila i evo sada imam takođe neke 3 sorte koje uopšte ne pripadaju uopšte ne pripadaju ovoj državi. Ne mogu one da se nose sa našim starim sortama, jer jednostavno ne pripadaju tom ambijentu. Tako da vam savjetujem za narednu sezonu, nekada uopšte nije problem u tome kako smo mi nešto usvojili, da li smo mi loše negovali, da li smo mi napravili neku grešku. Nemojte da tražimo greške u tim okvirima. Nekada je greška pogrešan izbor sorte i to čak najčešća greška. I sada šta je budimka? Mislim, budimka, ne znam uopšte, ona ne postoji pod tim nazivom na sajtovima. To je naziv, lokalni naziv, to je ona velika bela tikva za pečenje. Jednostavno, najjednostavnija tikva koju jednostavno svi uzgajaju. I ja sam je dobila prošle godine, dobila sam kesicu semena od isto jednog meštana koji je sačuvao seme i od tada samo ću nju. Znači, evo savjet je zaista da se jer sa tikvama je sad već one, naročito velike tikve, za njih je već kasno. Znači, ne možemo mi sad da očekujemo da ćemo mi napraviti neko čudo tu i da će one ponovo da nešto daju, jer za njih je trenutno kasno da se razviju. Veliki pozdrav sa Trešnje. Samo da se javim i pozdravim našu ovo je naša Gordana Andrić. Gordana Andrić ima i svoj OPG, jel? I oni se rade neka divna čuda tamo, naročito ona. Slavko, kako da znam kad tikvice i krastavci više neće rađati? Pa popusti cela biljka. Recimo, što se krastavaca tiče, tačno se vidi da ima malo cvetova. Recimo, ti vrhovi vreže počne da dobije puno muških cvetova. Onako vidiš da se načičkaju sa tim cvetovima, tada već vidiš da je loza već popustila i da ona neće imati plodove. Ti krastavci koji smo seli u aprilu, i ubačeni su u maju, oni su već završili svoju vegetaciju. Oni će dati možda potencijalno, recimo kod mene jedna sorta, 2 sorte zapravo ostaju, Market More ostaje, to je onaj koji sam snimala, jer on će zaista dati još plodova, on je takva, ali generalno sve ostale sorte su već završile. Kada su u pitanju tikvice sada ponovo daju, muški i ženske ponovo daju plodove, bez obzira što su dale svoje, bez obzira što su dale materinske biljke, one kada razviju svoju materinsku biljku, dakle ona je plod za seme, kada završe taj svoj proces kreiranja semena, onda ona ponovo daju plodove i ti plodovi se mogu brati. Tikvice čak mogu da ostanu i do prvog mraza, jer će one nastaviti da daju svoje plodove. A za krastavce ne, krastavci se vade i može, recimo ako su na mreži, da se posadi grašak. Dobro večer, iz Skoplja, evo Katarina je s nama. Da li se može seme amaranta upotrebiti u kuhinji? A on naravno može se pravi kaša i može da se koristi, mada seme amaranta je najzdravije kada se prokuva, dakle nemojte da ga jedete sirovo kao što se jede recimo čija, nije to isto, ni blizu, jer kada potopimo čiju mi dobijemo šta nam treba, ili laneno seme, ovo dobija na svojoj nutritivnoj vrednosti onda kada se prokuva, tako da ja pravim kašu od amaranata i upravo se sada istresaju amaranti, tako da, eto, možete da, evo, sestra mi piše, samo da vidimo šta je poslala. Aha, da, ne znam gde je pisala, evo, posle ću pročitati, moja sestra Bliznakinja se javila i sluša me, Promenada Ljiljana Milić, i sada ćemo videti šta je ona napisala. Uglavnom, kada su u pitanju amaranti, oni se sada istresaju i nemojte da vas frustrira, snimljeno je kratki video na tu temu i ponovo ću snimati. U planu je da se snimi epizoda izdvajanja semena sada. To se sve mora ponavljati. Zašto? Zato što ljudi koji
kako kažem, te stare epizode su zatrpane, 3000 imamo videa i vi ako ne znate da to postoji na kanalu, vi onda to ne možete da nađete. Ako niste deo platforme, nemate lekciju, to je lekcija 8 koja se bavi seminarstvom, znači vi nemate pojma da mi to imamo na kanalu i ja to uvek moram da snimam iznova zato što su to bitne teme, jer tek kada vidite, vi znate, vi ćete dobiti ponovne informacije. Ni sama nisam znala da tako funkcioniše sve to YouTube kanal, da se moraju stalno iznova ponavljati neke informacije, jer te informacije ostanu zatrpane u mozgu. Znači, ona osoba koja je recimo sada videla nešto ili hoće da prati kanal, ona uopšte ne zna da to postoje na našem kanalu, jer nema šanse ko će da lista i da lista sve ono što je tu. Uglavnom, zašto ovo govorim? Zato što je sada istresanje amaranta i mnogo vas frustrira to što kada ga istresete one latice koje padnu, prvo latice su jestive, onda neke bubice koje padnu uz to, a taj amarant se jede naravno u kuhinji, zato ga i uzgajamo, jel? Evo Ljiljana Milić, promenada, razvojni centar, znači tu sam. Pa ona je, ne znam, kad je, verovatno piše na Instagramu. Volim te, ti si glavni sastojak moje radosti. To mi napisala sestra. Ja tebe volim. Eto, dobila sam ljubav od sestre, moja sestra Brznakinja, ali ti pišeš možda na Instagramu. A da, ti pišeš na Instagramu, ovo je Instagram, sigurno. Posle ću ti pokazati pivo, zato što su dve vertikalne slike i mi smo vertikalno. Znači, ako je vertikalno, to je na Instagramu. Ako se postavljaju pitanja na Instagramu, ja to tamo ne mogu da pročitam i ja bih volila svi vi koji pratite na Instagramu da uđete na YouTube kanal, znači uživo, jer nema šanse, mi to nemamo mogućnost da pratimo ta pitanja. Tako da smo sada shvatili zašto ne odgovorim na sestrina pitanja. Eto, idemo dalje. Pozdrav iz Karlovca, iz kišne Pule, drago mi je da pada po primorju. Šta ako su materinski plodovi zakržali mali, uzimam seme? Da, uzmite seme. To se kosi sa svim onim što govori nauka o semenarstvu, ali ja vam govorim iz iskustva da biljka koja ima svoj genetički potencijal nekada nema dovoljno uslova da se razvije taj plod na pravi način, ali to uopšte ne znači da će plod biti mali i kržljavaju u narednoj sezoni. To vam ne govori nauka o semenarstvu i ja upravo u Nedeljniku pišem i jedno i drugo, dakle ja vam pišem šta nauka kaže, jer recimo nauka kaže da se sve kupusarice ukrštaju i da su one u riziku. Ja nikad još nisam doživjela da su se one ukrstile u mojoj bašti, prema tome kao što vam nauka kaže, iz najboljeg ploda uzmi seme, on ima najbolji genetički potencijal. To se nije pokazalo kao tako, jer ja sam bila primorana često da sačuvam sortu iz najkržljavijih, onih najgorih, znači jedva izvučem mali plod da samo koliko da obnovim biljku i naredne sezone plodovi imaju isti potencijal kao što ima sama sorta. Ima nešto protiv hrušteva ili grčica u prvom modelima? Pa nema, oni nisu zapravo veliki problem. Vrlo često oni zapravo nama prave korist zato što razgrađuju organsku materiju. Tako da ne moramo baš sa svim da se borimo. Oni čak i uopšte ne napadaju koren u permamodelima. Oni su mnogo veći problem u zemljanoj bašti. Jer tamo nema šta da jedu, mislim. Ovdje imaju šta da jedu, ovdje razgrađuju organsku materiju. Bilje i celom timu i prisutnim baštovanima, pozdrav sa kišom oko Bokulja. Pozdrav sa Bokuljem. Kiša svuda. Da vidimo šta sam uradila. Došla sam do kraja. Moram da se vratim. Ovdje sam nešto pipnula. Opet sam nešto pipnula. Moram da se vratim. Ja ovdje nešto pipnem. Vratila sam se do Bokulje. Ja ovdje nešto pipnem i to je nešto sad ode, ne znam, a stvarno ne diram ništa. Znači ja se stvarno trudim da budem mirna, ali nešto kliknem i ode mi do kraja. Ja sam došla do kraja pitanja i onda se ja vratim sad nazad. Dobro, došli smo do Bokulje. Hvala ti, Bokulja je bila ovde pomoć. Kada sadim seme luka u jesen ili naprotiv? Kada sadimo seme luka, možda se sadi odmah. Na celeru ili listašu su mali sivkaste vaši u pratnji mrava koji stavljaju zemlju i visinu i grane celere propadaju.
bio pomaga i kako da ih se reši, imamo tvoje recepte. Pa ovako, kada je u pitanju celer, lisne vaške se trenutno kriju od visokih temperatura i one zapravo i ne prave veliki problem našim biljkama, jer one trebaju da se prizemlje uskoro i prizeme uskoro i ovde je bitno samo da se ovaj celer ispere i da se recimo iskoristi ovaj insekticid od karanfilića koji je zaista efikasan kod njih. 3 puta zaredom ćeš prskati, imaš taj recept u svojoj brošuri. Draga Biljana, pozdrav vam i vašem timu i striže kod Paraćina. Zašto jedan struk paprike kao da je poparena, druga paprika iz tog para je sasvim okej. Mira, pa mislim sigurno je taj deo, taj struk, znate kako kada se biljke sade u paru, one su na neki način kao blizanci, zato što su njihov koren nije povezan. U toj situaciji, ukoliko čitav struk, odnosno to su biljke koje se sade u paru, moraju da opstanu u vanrednoj situaciji, tada koren odlučuje šta će da odbaci. Nekad koren odbaci listove kod oba para, nekad odbaci plodove pa vam se smežuraju plodovi, a nekada donese odluku da odbaci jednu biljku. Dakle, koren je upravo to mesto gde se biljka bori za opstanak. Mislim, znam da je jednostavnije reći napalo je to i to, ali zapravo nije. U pitanju je odluka koja je vezana za opstanak. Šta ti u ovom slučaju možeš da uradiš? Možeš da dohraniš biljku, da je ojačaš, recimo tekuće biljno đubrivo na bazi kalijuma je sada izuzetno važno kod toplotnog stresa, najviše pomaže kod toplotnog stresa zato što poboljšava vodni režim i na taj način da pomogneš da koren, kako bih rekla, pređe na neku drugu ideju, a ne da odbacuje jednu biljku, da mu pomogneš da savlada stres, jer kada je u pitanju toplotni stres, nije biljka pod stresom je isključivo koren te biljke. Dakle, mnogo je važno da znamo kako funkcioniše taj toplotni stres, jer ako je koren u problemu, ako se koren kuva, onda on mora da odbaci viškove. Ono što mi vidimo kao problem iznad tla je zapravo manifestacija problema korena. Tako da, eto, ovo je mnogo zapravo lepo. Ti kada vidiš šta se desilo u tvojoj bašti, u tvojoj bašti možeš da vidiš odluke koje biljke donose, na koji način pokušavaju da prežive, kako odbacuju neke delove tela ili čak partnersku biljku kako bi preživale. Tako da, evo, to je rešivo, samo da ohrani biljku. Ok. Aha. Eto, idemo dalje, samo da sam stala. Pozdrav svima iz Orahovice Ljiljana. Zbog čega koristi... zašto se koristi vreća od lubenica? Čitava lubenica je zapravo resurs za kalijum, tako da se može ono upotrebiti za ishranu svih kalijum zavisnih biljaka. Pa recimo paprika, paradajz, tikve, same lubenice, ona se može iseckati i staviti oko biljaka, a može se staviti u vodu i napraviti nakon fermentacije tekuće biljno đubrivo. Dobroveče, veliki pozdrav iz Čačka. Dobroveče, pozdrav iz Valjeva. Pozdrav Jelena J. Ok. Ne znam šta drugi očekuju od bašte, ali ako stavim jedno sema, dobijem deli od 2 metra sa 30 plodova, ja ne mogu nadiviti, načuditi, hvala vam na svesrdnoj pomoći. Pa odlično! Eto, deli je dobilo 30 plodova. Ne znam o kome se radi, ali zadivljena sam time. Jer zapravo, eto, postoje situacija u kojoj ako napravimo dobar izbor i sorte i dobro usvojimo, zaista imamo dobre plodove. Svaka čast, evo ovo je za bravo. Šta protiv puževa? Imamo protiv puževa, mislim, kako da vam kažem, trenutno mislila sam da puževi nisu aktivni. Dok se naša Jasmina nije javila jutros sa svojom pričom o tome da su puževi pojeli sve salate. Mislim, kako na ovim vrelinama puževi, mislim, iz čega oni izlaze, ali eto, ispostavilo se da su puževi aktivni, imamo jako mnogo na temu puževa na YouTube kanalu i ako su u pitanju oni sitni mali puževi, a sigurno su samo oni u pitanju, imamo onaj preparat od čilija, najefikasnije ili brzo rešenje, kako se tačno zove na kanalu, od čilija,
znači od ljute paprike, i on je se zaista ispostavi kao jako aktivan. Mi imamo 2 tribine koje se bave puševima i zaista savjetujem da se pripremite za narednu sezonu. U pitanju su gošća koje su na tim tribinama 2+2, znači 4 gošće smo imale. One su iznele svoje iskustvo i to iskustvo je dragoceno i nema šta nismo pretresli na tim tribinama i ja savjetujem da se to pogleda. Koje tekuće biljno đubrivo mogu da napravimo od stabla paradajza na bazi azota i može da hrani dalje kupusarice, salate, prazi luk, radiče, sve ove kineske salate. Pozdravljam vas iz Niša, mnogo ste mi pomogli sa vašim savjetima, vi ste stvarno čarobna žena, kako je lepo. Moje pitanje je li kasno da sadim kupusarice sada? Prva setva je propala, druga je tek sada pristigla. Pa nije kasno za određenu vrstu kupusarica. Jolovski rasadnik podrazumeva kelerabe, raštan, lisnate keljave, koji stižu kineske kupusarice, pak čovjek kineski kupus, brokoleti, za njih nije kasno. A za ostale kupusarice tipa brokoli, brokula, kupus glavičenje, pa onaj glavati kelj, je kasno. Mnogo je važno da znamo kada su granice, da ne trošimo vreme, da ne trošimo resurse, da ne zalivamo, jer nećemo dobiti prave rezultate. Tako da je najveća prednost svakog baštovana da u tom trenutku, u jednom trenutku sezone prestroji svoju snagu tamo gde je to funkcionalno. Ali evo, to je već veliki broj kupusarica koje možeš da seješ. I hvala ti što si čarobna, draga Biljo. Imam tikvice, imaju 5 listova. Da li će biti berba pod jesen, sprema se kiša. Aha, dobro. Da, hoće biti. Ako imaš tikvice koje si posejala na vreme i sad imaju 5 listova, one stignu. Znači, one stignu, one imaju mesec dana da stignu. Ne da će stići, one će dati ono full rod. I čak, znači, mi potencijalno imamo šansu, ali nekako oslabe i one. Kada bi neko sada posejao bolonjeze tikvicu ili one okrugle tikvice, on bi imao berbu. Ali ja ne mogu da dajem taj savjet, recimo, vama, zato što ne možete imati full berbu od njih, znači ne možete imati pun potencijal biljke. Ali ako biste sada posejali u ovom trenutku okruglu tikvicu bolonjeze, vi ćete moći da imate jednu berbu sa tih tikvica. I sad ako ste željni svojih tikvica i to možete da uradite. Ali kažem, ja uvek čuvam program i uvek se trudim da program bude u punom sjaju, tako da ja, eto, ne dajem više savjet da se seju tikvice. Tebi će tikvice dati pun potencijal. Draga Biljo, nisam imala rasadnik, šta sada mogu sve se, evo julski rasadnik, kompletan, imaš epizodu seta julskog rasadnika, salate, blitve, cvekla, prazi luk, radič, kineski kupus, pak čoj, brokoleti, pa keleraba, evo ovo malo pre što sam rekla, keleraba, lisnati kelj. Eto, sigurno sam nešto preskočila, ali eto, to je zaista već puno kultura koje se mogu sejati. Azijske salate, mi buna, mizuna, gajčoj, tako da eto, svašta se može sejati sada i imaš vremena, ali kao što sam rekla, luk i nam se zabaviti, nego obavi setvu. Znate kako, najveći problem što mislimo da je setva rasadnika nešto što nam podrazumeva, ne znam, reparotkva, znam da sam nešto zaboravila, da je setva rasadnika nešto što je komplikovano i onda nekako taj posao odlažemo, zato što nam je sve prioritet, a ne postoji ništa prioritetnije od setve rasadnika. Zašto? Zato što vi kad posejete rasadnik, vi ste završili setvu kultura, vi ste završili jedan ogroman posao, to nije jedna gredica. Rasadnici imaju mnogo veću vrednost od jedne gredice, jer na jednoj gredici imate određeni broj kultura. Rasadnik podrazumeva budućnost, znači uzmeš kese, ne moraš da imaš žardinjere, najobičnije kese, napuniš ih supstratom, napraviš onako, nekako ih oblikuješ kao neki lavorić, probušiš i obaviš setvu. Ne treba ništa posebno, ja sam evo pokazivala uzgoj u kesama, pokazivala sam uzgoj rasadnika u kesama, svašta sam ja tu pokazivala u smislu jednostavnosti. Zašto? Zato što ako se izdvoji, ne treba više od
pola sata, sat vremena, ajde, kažem sat vremena maksimalno za tako nešto. 3 saksije, podeli se u pregrade, obavi se setva i mnogo je veliki posao završen. Rasadnik je veći posao nego setva na otvorenom polju sistema za brzi uzgoj. Za to ima vremena. A ovo kad ti raste, kad ti znaš da te kulture rastu, tako neko oslobođenje osetiš. Tako da, eto, možeš sad sve da posiješ. Dobroveče, Biljka, pozdrav iz Smedereva. Od mog paradajza ove sezone nema ništa, uništile su ga smrdljebube, stalno sam prskala, sve od recepta, od to i dalje. Pa negde su smrdljebube zaista uzele veliki mah. Ali ja mislim stvarno da je potrebno da im objaviš sukob opštih razmera, kao što sam ja kupusim stenicama, i da samo nedelju dana njih juriš. Znači, ništa drugo, samo juriš smrdljebube i to savjetujem svima, jer smrdljebube su počele se povraćati unutra, što znači da i njima idu lagano, se povlače na spavanje i da i njima ne odgovara ovaj klimatski ambijent, ipak toliko, ne odgovara nikom. Tako da ovde budeš uporna, jer cilj je njima maksimalno smanjiti broj. Njima je broj ograničen. Nije tačno da ih samo kao da ih neko sipa. Njima je broj ograničen, kao što je ograničen broj puževima. Samo što mi nekako, kako bih rekla, ne kažem sad za tebe, ali generalno mislim, eto, moj problem sa kuposnim stenicama, ja onako malo njih pojurim i onda odem sa drugim poslom. Malo ih poganjam, jeli, i to je to. Ja sam završila. Ne, uzmeš 7 dana, odvojiš i samo se baviš njima. A jel te vidim gotovo, ja te skupljam u kantu, ja te odvozim iz bašte i verujte mi da je to dugoročno velika korist, zato što se njihov broj na lokalitetu smanjuje. Tako da, evo, dobila si savjet, nema tu šta, pa ne mogu smrdljivo, pa one čak ne pripadaju našem ekosistemu, one su stranci u našoj državi, ne mogu one da dođu i da zavladaju, to vam je kao da dođe neko iz drugog grada i kaže, aj ti se sad pomeri, ovo je moje, ne može i gotovo ne može i mora da se lupi šakom o sto. Koje je rešenje za tutu? Apsolutno imamo rešenje na našem kanalu. Pa ne mora da znači da je to tuta. Izbušeni plodovi su kukuruzna sovica, ali je kukuruzna sovica, jer tuta nije baš izbušeni plod, tuta je više napada i listove i plodove, ali prvo se vide promene na listovima, ali imamo i za jedno i drugo na kanalu. Znači, tuta je apsolutno rešenje, mada to rešenje se nije pokazalo baš dobro baštovanima, zato što im taj želatin zapoši prskalicu, ali ako se brzo iskoristi, on ne zapoši, odnosno meni se to nije desilo, ali iznosim statistički, kako bih rekla, njihovu priču, ali se može upotrebiti insekticid od lovorovog lista, od karanfilića takođe. Zatim bi bilo dobro upotrebiti i preparat protiv smrdljebuba od cimeta, zato što je jako bitno da se maskiraju mirisi. Oni nemaju cidno dejstvo, osim karanfilića, ali maskiraju mirise. Znači, mnogo je važno sada da utvrdiš da li je jedno ili drugo, jer probušeni plodovi su najčešće u ovoj fazi kukuruzna sovica. Za kukuruznu sovicu imamo isto rešenje na kanalu. I to su zapravo rešenja koje najčešće pišemo u nedeljniku, to vam je ono kao podsjetnik na rokove, pa onda primorci, pojavila se tu kukuruzna sovica. Zapravo u tom nedeljniku imate sve ono što vam je trenutno aktualno od problema u bašti. Šta napada kupus u septembru? Pa gotovo ništa. Buhači se povlače, jedino puževi, oni sitni mali puževi, ali pa gotovo ništa. Znači, septembar je najlakši za uzgoj kupusarica. Ja jednostavno ne mogu da izdvojim neko biće u bašti koje u tom periodu pravi neki baš onako ozbiljan problem. Samo da ja podignem lagano. Da li se suncokret sadi direktno i kada? Da, suncokret se seje u aprilu, to je aprilski rasadnik, može direktno, a i sastavni deo aprilskog rasadnika. Zašto mi se paprika sparošila u plasteniku? Nisu mnogo plodovi narasli, a već crvene. Pa da, u pitanju je toplotni stres. Ja ne znam kako izdržavaju biljke u plastenicima.
jer nama se klima toliko promenila da su ti plastenici po meni nekako postali i besmisleni, mada verujem da se ranije dolazi do neke hrane, ali sada kada su temperature u bašti znači 40 plus, ja mogu da zamislim kako je u plasteniku. Znači biljka je pod toplitim stresom i smežuraju se plodovi zato što je to način da preživi koren. Malo pre sam pričala o tome i kada je biljka pod stresom, on odbacuje listove, odbacuje plodove i oni se smežuraju. Znači da je potrebno reagovati na koren, izbaciti ga iz stresa, zalivanje, šećer se stavlja pre zalivanja, zalivanje tekućim đubrevom od kvasca, malčiranje, vodni režim mora da bude promenjen, obilno zalivanje jednom u 3, dobro, plastenik, on mora svaki dan da se zaliva, ali tu je sigurno sistem kap po kap koji razmazi biljke, onda je njihov koren plitak. Savjetujem da se malčira, što bi bilo dobro, jer na taj način će biljke onako malo, njima će da se malo hladi koren. Najvažnije je da se ohladi koren. Ako vam biljka crveni pre vremena, ja savjetujem da se ti crveni i narančasti plodovi skidaju. Ja idem i svaki dan skidam plodove, jer ako biljka, ako na njoj ostavite crvene plodove, vaša biljka kompletna ide u materinsko stanje i ona kompletno ide u zastoj. Jer to je ono što sada rade biljke pod toplotnim stresom, znači masovno paprike. Niko od nas nije dobio pun potencijal paprika do sada, ali ćemo dobiti sad u septembru i oktobru. Znači, zašto? Zato što paprike koliko god od njima stoji na internetu da one jako vole toplo i niko ne voli ovako visoke temperature i tada su vam biljke pod jakim toplotnim stresom. Ono što je reakcija jeste, recimo, imamo paprike na kojima imate 20 plodova, ali ti plodovi ne mogu da rastu. To je, biljka je pod stresom, ona ne može, nema ona potencijal da ishrani sve te plodove. I ono što se dešava jeste da ti mali plodovi počnu da crvene. Najvažnije je da zađete, skidate svaki taj crveni plod, jer taj plod je materinsko stanje, znači biljka zna da joj je opstanak ugrožen i u tom trenutku donosi odluku da ostavi što pre potomstvo i da pocrvene paprike kako bi ostavila seme, jer cilj svake biljke jeste da ostavi potomstvo, ona ne daje plodove zbog nas, u principu je baš briga za nas. Znači, tada je na nama da zađemo i da skinemo sve te crvene plodove, to sam htjela baš hvaliti na pitanju da napišem u boravku, odnosno da napišem u učionicama danas, jer ćete na taj način da oslobodite biljku, ona će imati potrebu dalje da daje, ona će postati svesna, aha, ja nisam ostavila potomstvo, šta će sad panika, odmah će početi da daje nove plodove, nove cvetove. Ako uđe u ugodniji period koji sad očekujemo, onda će ti plodovi i dobiti svoj pun potencijal. Takođe, pitanje mi je postavljeno u jednoj učionica, u pitanju je seme koje je nakon fermentacije pustilo klice i to je bilo pitanje na prošlim konsultacijama gde sam rekla da to često lažne klice, ali ne, seme može da proklija. Zašto se desi da vam seme proklija kod fermentacije? Zato što uzmete paradajz iz bašte koji je topao i držite ga u toplom boravku ili u kuhinji i stavljate ga na fermentaciju. Topao paradajz, odnosno toplo seme je pod stresom i kada je plod pod stresom, jer to je, plod je embrion biljke koja spava, znači to je biljka koja spava, tada je uspaničena biljka i odmah hoće da ostavi potomstvo i počinje da klija seme. Šta je tu potrebno da uradite? Potrebno je da stavite paradajz koji ide na fermentaciju u frižider i tek nakon 2 ili 3 dana radite fermentaciju semena i tako nikada nećete imati problem sa klijanjem semena. Evo, dobila si odgovore koje nisi tražila, ali sam odgovorila. Dalje, zašto mi je paradajz sunđerasto plavan, dobro, i bojamo bledi? Aha, ovdje je isti odgovor. Evo, ja sam ovdje dala. Ja sam ovdje dala odgovor. Neka Kristina je pisala da me mrzi. Aha, dobro. Ok, draga Biljo, puno pozdrava od Sanje.
Ja sam oduševljena sa svim mojim biljkama, fantastične su, kaže mi ako im je nešto potrebno, baš divno, paprike, da, Sugolijati, hvala vam puno, idemo dalje, pozdrav, dalje, do kada će paket prirodna zaštita bašte biti dostupan, hvala Biljka, pa ne znamo, evo još uvek je dostupan, ja uvek kažem da je još uvek dostupan, zato što mi kada se zasetimo priče o paketu, onda mi donesemo odluku da se završi prodaja. Za sada nas to nije mnogo umorilo, jer nemamo sad, eto, pišu se i ti mailovi se moraju pisati, jer su pre svega vrlo važni, a drugo, tu spominjem u svakoj epizodi, ali nije me još uvek umorio. Znači, kada mi je onaj projekat bašte, to je baš mene umorilo. Znači, to mi smo se maksimalno trudili da ispoštujemo sve rokove sa tim, da projekat bude dostupan dokle god se radi setva i sadnja. Pa onda kada je ta ranoprolećna zona na planinama završena, ja sam rekao kraj, nema dalje, ne može više. Sad, ovo je toliko pitko, lako, potrebno svima, jer znate kako, možete sada da pratite kompletnu jednu logistiku koju mi sada radimo. Dakle, projekat bašte je vama bio dostupan i svako od vas je mogao da ga kupi, jer vama su ovi sistemi prilično komplikovani i onda kada sam u jednom momentu shvatila, projekat bašte je bio vama dostupan kao gotovo rešenje, jer tu ne možete da napravite grešku. Uz to gotovo rešenje vi tačno znate gde ćete da stavite biljke zaštitnice, na koji način ćete iskombinovati biljke, da one mogu da opstanu, da one mogu međusobno da se podržavaju i onda je kao jedan normalan sled, odnosno logičan sled iz svega toga i došao paket prirodna zaštita bašte, jer na taj način je zatvoren krug prirodne zaštite, jer ja ne mogu da pričam o prirodnoj zaštiti bašte kao o odvojenoj priči, recimo ne mogu sad da pričam samo o receptima. Recepti jesu tu korisni, ali ako vi imate neprirodnu baštu, vama ne može ništa da pomogne, pa čak neprirodnim baštama ne pomaže ni hemija, šta sad, koju korist imaju ljudi koji će 30 puta nešto da prskaju i onda to da jedu. Mislim, to zaista, to je suludo. I ja apsolutno verujem da će svaka iole osoba koja drži do svoje prehrane da koristi isključivo prirodnu zaštitu, ali prirodna zaštita podržamo upravo taj sistem. Pa recimo u okviru ovog paketa postoji vodič, a to je vodič za postavku biljaka zaštitnica, koji je jednako važan kao i prirodni preparati. Znači, to su 3 vodiča i zbirka recepata. A zašto? Zato što vam svi vi, mislim, jako je važno da znate gde da pozicionirate te biljke zaštitnice. Jer recimo u ovoj godini i prošle godini ja uopšte nemam grinju, nemam problem s crvenim paukom, nemam problem s tripsom. Trips sam imala samo koliko mogu da ga manekinski snimam, jel? Ostalo nisam mogla da snimam, ja vama ne mogu da snimam smrdljebube sada kada ih nemam, ja ne mogu da snimam puževe kada ih nemam, ili recimo da sada snimam grinju koju sam uspela da snimem jedne sezone, pa imamo epizodu o grinjama. Dakle, mnogo je važno da znate da ti sistemi funkcionišu i da je cilj dovesti ljude do baštovanstva koje je zaista prilagođeno ljudima i to je najhumanija moguća poruka. Dakle, to su neke stvari koje nisu, kako bih rekla, na pameti. Jedna je stvar onog stalnog pričati, vrati prirodu u svoju baštu. To je ono što sam ja slušala. I onda se pitaš, dobro, kako da je vrati? Aj sad, vratit ću je, izvoli, otvaram ti vrata, uđi. Ali ne može ona da uđe na takav način. To je sistem kome se prepuštaš. Bukvalno se prepustiš. Jer verujte mi, ja sam to prošla, ja znam kako je. Ja znam koliko su ljudi zbunjeni kada spolja hoće da postave da nešto funkcioniše, spolja, veštački, ali kad se iznutra prepustiš, onda se stvari postroje i stvari se prepuste. Tako da, kada je u pitanju, kada je ovo u pitanju, suština je da ovo mene još uvek nije namučilo. Ja sam tu ključna. Ja onda dođem i kažem ja neću više da spominjem neki paket dok pričam. Jednostavno ne. A ovo me stvarno nije namučilo, zato što je tako nekako pitko i lagano i nešto se kao, kako bih rekla, ne peglamo narod mnogo oko toga. Znate kako je trebalo ljudima objasniti šta je projekat bašte? Znate koliko je to teško?
to je strašno teško ljudima objasniti koliko je važno imati projekat u kome ti je sve napisano. I onda sam ja morala da objašnjam ljudima, jer znam kako je bilo Tesli kada je pričao o struji. Ja tačno znam kako je bilo kom inovatoru teško da objasnim ljudima kako će im koristiti ta inovacija. Znate ono, naravno ljudi prvi put nešto vide, jer ne možete nigde da kupite projekat bašte. Projekat bašte je nešto što sam ja lično osmislila. Dakle, to je nešto što je nastalo iz mog iskustva i onda kada to vidite, teško je bilo to prezentovati i zaista baš sam se umorila. Sva što sam rekla ovde, uglavnom ovo me nije umorilo i idemo dalje, pa dobit ćete informacije na vreme kada će Biljana da bude umorna. U 5 litara vode stavila sam 500 grama peršuna. Za šta da ga koristim i kada? Znači ti si, ako ćeš ovo dalje da radiš kao fermentaciju, onda će ovo da bude tekuće biljno đubrivo na bazi joda i možeš da ga koristiš svim biljkama, 1:10, razblaženo sa vodom i možeš svima. To je odlično kao zamena za imunološki eliksir, zato što podiže imunitet biljkama. Dobroveče, inspiracija naša Sonja Boščak. Zdravo, Sonja je inače naša vaspitačica koja podiže bašte sa svojom decom u vrtiću. Dobroveče svim tragačima, ovi utorci me uvek dižu kad posustajem, baš mi je drago da je to tako. Pozdravi tebi Pivo, ti si jedin totalni kuler, tako je, koji drži sve pod kontrolom. Jeste, pa tako, pa mora neko. Ne, oni svi drže sve ovo pod kontrolom. Znate, kao meni je lako da izađem i da pričam i da smejem s vama, ali neko ovde drži kompletnu ovu situaciju i prati i kontroliše. Mi imamo neverovatne timove, odnosno neverovatan veliki tim, ljudi koji sve ovo drže. To su vam kao oni patuljci koji, znate, u crtanim filmovima drže jednu kompletnu mašineriju, a ja ću onda da obujem, odnosno, recimo, oni drže moje cipele, ja ću da obujem te cipele i da nosim, jer ja ne bih mogla da budem ni to što jesam, ni tu gde jesam, ni da pričam to što pričam, da nije ljudi koji stoje iza ovoga, a to je naš tim. I to su zaista veliki, prvo, dobri saradnici, vrlo efikasni, drugo, mi se poznajemo u dušu i mi se izuzetno cenimo međusobno, mi smo pre svega prijatelji, privatno, i onda možemo i jedni drugima da se penjamo na glavu i nekada leti perije i nekada, znate, kao svi se posvađamo, ali to vrlo brzo prođe, jer zato što znamo gde puca svako od nas. Uglavnom, eto, to se oseti, znate, da trag biljke je zapravo to što jeste zato što ljudi koji ga čine, a to su ovi pozadinci, njih je mnogo više koji se ne vide, svi ti ljudi imaju jedan osnovni cilj, a to je da priroda bude revitalizovana i da informacija dođe do vas. Ja se sećam kada smo mi prvi put zapravo stupili u neku saradnju. To je bilo na projektu jedne gradske bašte i eto, pričala sam o tome, sticam okolnosti, ja sam se našla tu, iako sam se izgubila u Banja Luci, mrkli mrak, ja ne znam Banja Luku i nekako sam se ja i našla na tom sastanku. Mislim da smo na tom sastanku jedino nas dvoje bili iskreni, svi su ostalo bili politički hoštapleri i hteli da iskoriste to, a mi smo jedino onako došli kao iskreni da napravimo nešto. I kada smo izašli iz svega toga, on je rekao, kada sam ga pitala zašto je on sastavni deo te priče, on se toga ne seća. On je rekao, osnovni moj cilj jeste da ti pomognem da se tvoj glas čuje daleko. I to je cilj kompletnog i mladog tima i sad oni su naravno kao mladi tim mnogo emotivniji i mnogo više vode računa o svemu i nekako, kako bih rekla, mnogo više vremena posvećuju svemu što i jeste sastavni deo mladosti. Njih niko još uvijek nije ni prevejao, ni prevario, ni iskoristio kao što je nas, nisu uspeli da naprave, kako bih rekla, sve ona ograničenja i sve one
distance sa ljudima koje smo mi morali da napravimo sve ovo vreme. Pa recimo kada smo pokrenuli Trag biljke kompletnu platformu nije postojalo nijedno pravilo. Ljudi su ih gradili vremenom. Dakle, mi smo sad 5 godina ove platforme i svako pravilo koje postoji na platformi su uradili ljudi. Znači, oni su izgradili svojim ili nekim incidentima ili nekim situacijama. Tako da, hvala svima. Idemo dalje, evo Pivo dobio si pozdrav. Imam sadnice praziluk iz majskog rasadnika, veći deo sam presađivala u 3 navrata, to je dugi beli kamoš. Da li da presadim ostatak i nikako da upamtim kada sema, kada presađujem karentan, pa ovako, savjetujem da sve što imaš od presade presadiš, jer gotovo je, nema šta, ako sad ne presadiš, to ne može ostati dalje za decembar, tako da ti sve što imaš i od prethodnih rasadnika, ja sam prvo presadila kupesarice i praziluk iz decembarskog rasadnika, karentan je zimska sorta i njega semo majski rasadnik, julski rasadnik, tako da sada možeš da poseješ karentan. Pozdrav iz Obrenovca. Da li sam zakasnila za kornišone? Da, na kontinentu je kasno, sada samo primorci mogu da seju, jedino ako imaš plastenik, u plasteniku se još uvek može sejati. Koliko čaša od 200 ml treba obično sipati tečnog đubriva po korenu biljke? Samo 1 čaša od 200 ml je sasvim dovoljna. Do kad se zaleva batat? Pa zaliva se nedelju dana pre vađenja, prestaje da se zaliva, on se vadi tamo negde u oktobru, ako je krupan, a on se može i sada izvaditi za jelo. Poštovani, celi vrt mi je bio prekriven senom preko zime, te je sad prekriven slakom koji guši biljke, takođe su mi permovodeli prekriveni gustim slakom, kako bi se mogla rešiti slaka, pa ovako, mislim, slak je sigurno bio ispod, u toj zemlji, jer on ima jako dug koren i on probija zapravo permamodele. Potrebno je samo da ga režeš, znači budi uporna, reži ga, ali recimo slak je u ovoj sezoni pomogao biljkama da izdrže toplotni talas. Eto, prednost svuda gde je bio slak, u permamodelima biljke su bolje plodonosile, bolje izdržale toplotni talas nego recimo tamo gde su bili samo čisti permamodeli. Zapravo ima tu neke logike, a to je da je slak emitovao vlagu, jer biljke imaju svetlu i tamnu fazu fotosinteze i onda noću je slak emitovao ono što je potrebno biljkama, odnosno vlagu, i uspevao da smanji transpiraciju na dnevnom nivou kod biljaka. Pratila sam baš to, tako da, eto, ali tvoje pitanje je kako da se rešiš slaka, tako što ćeš ga rezati, skidati sa biljaka i ako ga porežeš 2 ili 3 puta, to je to, on se više neće vraćati, mislim, ne može da nadvlada permamodele, odnosno biljke. Čime da počnem da popunjavam permamodel 4 puta 1,2 metra koji čuvam za zimske biljke, pa evo imaš epizodu danas izašla. To, apsolutno, to sve možeš da postaviš i da pogledaš taj julski rasadnik. Da li je trajni spanać isto 2-godišnja biljka? Tako je, zato što je u pitanju zapravo blitva. Pozdrav svima, kako možemo pomoći paradajzu da dozreva? Kalijum kvasac, jer da sam se navikla da nemamo direktnu vezu. Gorica! Ja, pa imamo vezu u učionici. Gorica ima divnu baš, to je neverovatno. Izvini, moram ovo da kažem. Ona je, zapravo ima jednu od najuspešnijih balkonskih bašti, jer stvarno kod nje biljke rastu. Znači šta god radila rastu. A onda je napravila oko jednog malog jezerca, to je neka fontana, napravila permamodel i to je odlično bilo. Onda je proširila se na travnjak i ona je na jednoj krajnje urbanom dvorištu napravila permamodele na travnjaku i to je strašno dobro, ali stvarno dobro. Paradajz, kalijum, tekuće biljno đubrivo na bazi kalijuma. Videla sam na šumskoj jagodi, mislim nemamo direktan kontakt jer je individualni program završen. On je zatvoren zvanično i sada smo svi vezani u učionici. Videla sam na šumskoj jagodi plodu brdo malih crnih smrdibuba bebe, zar jagode stradavaju? Sve stradava od smrdibuba. Od smrdibuba stradava voće, dakle one se popnu i pojedu šljive, pojedu jabuke, kruške, onda ne pričamo o jagodama, to je za njih piece of cake. Znači sve živo, one ne pravi izbor.
Rast praziluka ne jača, izgleda kao končić, bio je u hladovini, sada je na suncu, hoće li u septembra da, a i može da bude i manji kad se presađuje, zato što je septembar blaži prema biljkama, dakle ne mora da bude debljine neke olovke, on to sigurno neće dostići, ali sada ga, jer ti si sad postavila taj rasadnik i sada ćeš ga prebaciti na sunce i dohrani ga malo kvascem. Pozdrav za sve, gledala sam video oko uvenuća biljaka, nisam razumela kako da razlikujemo topletni udar i problem sa korenom, pa to izlazi epizoda u četvrtak i savjetujem da to pogledaš, zato što je tu zapravo i najveći problem, mi ne možemo, možemo zapravo da napravimo veliku razliku, ali nas vrlo često to što je toplotni stres dovodi u zabludu. Evo, ja pričam u ovoj epizodi o krastavcu, sve vreme sam mislila da je pod toplotnim stresom, jer znate kako, svi smo pod toplotnim stresom i nekako previdimo da su u pitanju nematode, a jesu u pitanju nematode, jer ako biljka, kako da kažem, ako se biljka ne razvija, ne ide ni gore ni dole, u zastoju je, ona nema tipične plodove, recimo imate neku sortu koja treba da ima krupne plodove, ima sitne plodove i jednostavno što god joj radili, vi ne možete da je pokrenete, tada nije toplotni stres u pitanju, već su u pitanju nematode i ono što je bitno kod ove epizode jeste da vi možete preventivno da tretirate biljke, jer sve što je u tim receptima je ujedno i hrana. Do kada se postavljaju pitanja? Do 9. Možete mi reći više uzgoju crne zimske rotkve? Pa imamo epizodu Rotkvalend, ona uopšte nije zahtevna, sada se radi setva semena u rasadnik, jer postoji mogućnost da se poseje direktno. Recimo, imam komšije koje seju direktno i onda dobiju neku količinu plodova, ali ja bolje rezultate dobijam kao presadnju i savjetujem da se to uradi, zaista značajno bolji rezultati i sada se seje u rasadnik, presađuje se kada razvije srednji list dobro i prebacuje se na 20 cm razmaka u gnezda. Vrlo jednostavno, ništa ne treba puno oko nje. Hvala na savjetima. Šta saditi? Šta saditi na mesto gde su rasle tikvice, bundeve i paradajz, kako da znam kad su bundeve, Hokkaido muskatna tikva zrela, kada je najkasnije seju bundeve. Ovako, s obzirom da se oni kasno iznose iz bašte, iza njih ide uglavnom beli luk i ozime kulture. Znači, idu ozime kulture, tu može da bude ozimi spanać, beli luk, jer mi crni luk ne radimo kao ozimu kulturu po ovom programu, ozimi grašak, jer to je tada će one da napuste baštu. Imamo kratki video kada je tikva zrela i postoji ovaj video, epizoda koji je izašao o skladištenju, gde vam govorim kako da skladištite svoje tikve. Znači, ja te upućujem na izvor, a tikva se vadi, ona je zrela, sada sigurno, moraš da vidiš te parametre u kratkom videu, postoji ona vrežica koja bi trebala da se vidi ako je ona suva tikva je zrela, ali je to tikva koja je zrela za berbu sada, znači ta tikva nije zrela za skladište bi tikva treba da ostane maksimalno u bašti, pa recimo do oktobra, samo je ostavite dokle god postoji vreža koja hrani, samo je ostavite da ona sazreva, jer što je duže u bašti, ona je slađa. I kada se najkasnije seju bundeve. Bundeve se mogu sejati u junu i ona će stići, ali optimalno, ali tada zapravo postoji rizik da one dođu do stresa, da uđu u stres, zato što je jun, jul, avgust, to su već visoke temperature koje nekako, ako je koren biljke slab, biljka ne može da izdrži te visoke temperature. Dobroveče, draga biljka, puno pozdrava celoj ekipi, zdrava biljo, na terasi sve što sam posadila se osušilo, toliko truda i ljubavi, očajna sam šta mogu da sadim u zemlju, u kojoj je bio krastavac, možeš da seješ grašak, pa mislim mnogima se osušilo, to takva prosto je jako teška sezona, ali hajde sada postavi jesenju zoru. Znači, nemoj da ti situacija u kojoj si sada se našla bude jedna očajna situacija, jer mnogo toga se suši okolo, suše se stabla, suše se celi parkovi, tako da
jako je teško biljkama da izdrže, tako da ti sada možeš da obaviš setvu jesenje zone i za krastavac i graša. Koje je najbolje rešenje za smrdi bube na malinama? Pa ja savjetujem da se to ispere vodom i da se recimo koristi preparat od senfa, da se pospe cimet, jer to su nekako isto preparat od hrena je takođe dobar protiv smrdi bube. Imamo dosta tih preparata koji su snimljeni, svaki od njih je zapravo efikasan, ali smrdi bube postoji preparat od korijandera koji je takođe jako dobar, ali nemaju svi korijander, tako da evo ja se pokušavam sad iz glave da izvučem ono što bi najlakše moglo da se ode i da se kupi recimo cimet i da se napravi preparat od cimeta. Tako da eto, savjetujem da to bude cimet. Može on da promeni blago ukus malinama, ali svaki od tih preparata će promeniti ukus, a i smrdi bube menjaju ukus malinama. Tako da ako ne možeš da prskaš tim preparatom, ti pospi cimet po listovima da ih oteraš tim mirisom. Za neki dan ću da vadim krompir i tu ću opet krompir, da li stavljam seno ili nije ništa potrebno, pa ako je to dobro usvojeno, ne treba ti ništa. Biljo, hvala ti na još jednim odličnim konsultacijama, laku noć, Lauka, evo mi ćemo još ostati da završimo sve. Dobro večer, Biljo, hvala na odgovoru na me. Aha, pa Miki, baš je bio kap vode mojoj zemlji u duši, jedna kap čuda čini, tragovi su čudesni, pozdrav svim tragačima koji sijaju širom sveta, srećna na kiša, Miki. Pa Miki nam je poslao divan mail, zaista, ja sam i snimila story na tu temu, naravno nisam te spominjala, ja nikada ne spominjam ljude koji treba da daju dopuštenje, prvo da budu spomenuti, ali to zapravo i nije bitno, evo sam je Miki sada rekao, jer mi smo dobili jedan divan emotivni mail koji je onako nekako pročitan je bio u nedelju i spremala sam se za snimanje i zaista mi je bilo onako teško. Stvarno sam se pitala kako ću da izdržim, nekako više nisam videla smisla, cijeli dan dolazi snimatelj i to je driblanja, znači cijeli dan, hajmo ovo, hajmo ono, stvarno, ja sam jedva čekala da on ode, da ja sam više pala, ja stalno govorim sa ženom u ozbiljnim godinama, ja ne mogu da pratim YouTube trendove i taj, kako bih rekla, taj tempo koji se pred mene, ja hoću stolicu na ljuljanje, mačku u krilo, da gledamo horizont, neću ja non stop da se jurim tu sa nekom kamerom, ali eto, mislim ovako malo šalimo, mada to nije šala, i ja se spremam za taj dan i stiže mail od Mikija koji je tako onako nekako divno preneo tu promenu koja je kod njega izazvala sve ovo. To je Miki tako divna povratna reakcija. Ja sam ti odgovorila u mailu jer neverovatno je kako mi svi jedni druge podržimo u jednom trenutku. Recimo ti si bio podrška u tom trenutku i zaista ja bih voljela da vi primetite da nama Bog stalno šalje te neke dobre prizore, reči, ljude dobre da nas podrže u trenucima kada nam je to teško, jer svi mi padnemo, hvala ti Bože što svi padnemo, jer mnogo je dobro da padnemo i da osjećamo te slabosti, jer šta bi bilo s nama da ne osjećamo te slabosti, to bi bilo mnogo loše po nas i po našu dušu, jer i ja, nekada bi zaista teško, jer nije meni teško zbog mene, ja moram da vam kažem, nije mi teško ni da zalivam, teško mi je najviše zbog vas, jer znam koliko je vaša borba, pa recimo kada kroz učionice prođem sa situacijama u kojima ljudi nemaju vodu i onda moraju da odustanu, onda ne znaju, jednostavno su, kako bih rekla, očajni u toj sezoni, i onda kada stavim na papir koliko meseci je ta osoba uložila da bi uopšte mogla da dođe sada pred svoje plodove i onda evo nema vode, restrikcija vode. Jeste li primetili da prvo rade restrikciju baštama? Znači kao da su bašte najnebitnija stvar na svetu. Dakle, ništa ostalo, ni ne znam nekakve, kako bih rekla, one ne znam, kafići ili ne znam, tako nešto što je manje potrebno. Ali bašte prvo ti daju zabranu da zalivaš baštu. Znači, kao da bašta nije primarna stvar, znači, na nju ne bi trebalo da se odnosi restrikcije. I onda dođe jedan Miki i pošalje tako mi je prvo čestitam što si diplomirao.
eto, svi ti ovako, bravo Miki, čestitam na tome, jer si rekao da ćeš kao na ovim konsultacijama već da završiš to i eto, hoću da znate koliko su takvi mailovi onako bitni i koliko je taj mail uticao na mene. Ja sam se baš rasplakala od sreće. Znate mislim, ja nikada ne plašem iz straha ili iz neke tuge. To je nešto što prihvatam i nekako mi to, kako bih rekla, ne protrese organizam, ali uvek plačem zbog lepote. Kada osetim da je nešto tako lepo, kad nešto tako dirne dušu, to su ti ljudi koji brinu o tuđim dušama. Eto, hvala ti puno i evo na ovom crvenom srcu. Nastavak pitanja o stajnjaku, koliko stajnjaka humusa smem da koristim kao klasičan no-dig? Na metar dužni ćeš staviti 3 lopate stajnjaka. Pa ja ne znam šta je klasičan no-dig, mislim, ja sad, ovo je neki nastavak pitanja. Možda to je ona uzvišena gredica, jel? Znači, 3 lopate na metar dužni svakako. Ako se koristi seno, samo to. Ako se koristi slama, bilo je poželjno više do 5. Pozdrav iz Slovenije. Do kada se gaji batat? U oktobru. Se vadi pre ili nakon prvog mraza. Nemica kupila seme za cveće, iznikao paradajz. Biljka, možeš li zamisliti koliko sam sobra? Odlično. Pa eto. A paradajz je voće, znači nije cveće, ali svaka biljka cveta, pa eto, može da bude cvet. Samo Vojko, ovo je naš Vojko, samo pozdrav iz Ankarana svima i tebi Biljo, Pivi, Nadi i ostalima u ekipi. Hvala za zalaganje i motivaciju, nije lako, skoro svaki dan od 8 do 20 naveče držati sve grupe i odgovarati. Hvala ti puno, to je naš Vojko. Pa mislim i ti se baš trudiš u učionicama da preneseš svoje iskustvo i da budeš dobra motivacija, jer nekako znate i meni je velika motivacija kada vidim da ljudi ne znam, sve prate i onda kada slože pitanje, ja tačno znam po tonalitetu tog pitanja da iza toga stoji osoba koja je pogledala, upratila sve, ali ponovit ću, uopšte nije teško raditi sa ljudima od 8 do 20, zato što mi radimo svaki radni dan učionice, osim nedelje i ponedeljka, zato što ja radim sa dobrim ljudima. I ti ljudi su neverovatno povratna reakcija na sve ovo, stalno, znači ne postoji dan kada ja ne ostanem u zadivljenju nad svim tim ljudima, ogromni borci. Mi imamo ljude koji se međusobno podržavaju, pa recimo i ako je neko na ivici da odustane, onda zaista skoče ninja sa strane. Vi imate ljudi, kako da vam kažem, naša platforma se sastoji od ljudi, to su odrasli ljudi koji tačno znaju zašto su na tom mestu. I onda kada je neko se loše osjeća ili hoće da odustane, odjednom samo skoče svi sa strane, onako, kao neki imunni sistem, to ne možete da verujete, znači kao kad imamo neku ranu pa dođe imunni sistem da zaceli tu ranu pa neko nudi nešto, svako nudi neku podršku, jer mnogo nam je lakše kada smo zajedno i kada znamo da se te slabosti dešavaju svima. Nekada sam na slabost, recimo, kad se neko javi i kaže meni je teško, ja odustajem, nekako sam reagovala emotivno i bilo mi je teško što se to onako javno napiše, zato što tu postoje početnici i onda uvek se pitam, ako mi stariji koji smo iskusni pa kažemo joj, ja ne mogu više, ja sam umorna, što radi ti početnici, oni prvi put uzeli seme u ruke i nekako nemamo pravo da ih plašimo, ali kako starim i kako više učim od ljudi, mislim da je najvažnija i najveća sloboda čoveka da javno vrisne kada mu je teško i da pred ljudima koji doživljavaju, odnosno koji prolaze isti put kao i on, onako bude slobodan da odustane i bude slobodan da kaže ja ne mogu više. Onda je na nama da tu osobu koja kaže ja ne mogu više nekako zagrlimo i kažemo dobro, u redu je što ne možeš više, ajde, gde ja stadoh ti produži, gde si ti stala, ja ću krenuti, jer ne mogu nikada sebe da stavljam kao primer, ja sam zaista, kako bih rekla, nekako, pa da, čvrsta kao stena i
volim situacije u kojima mi je teško, jer u tim situacijama se osjećam rasti, osjećam da iz tih situacija uvek nekako ih analiziram i posmatram i trudim se da se osjeća, da skroz definišem sve osjećanja, to je tako generalno u životu, ali posebno u bašti i zaista ne mogu da budem merilo i ne mogu ni od koga da tražim da budu ni blizu, da bude izdržljiv kao što sam ja izdržljiva kada je ovo u pitanju. Tako da kada se oslobodimo svih takvih stvari, onda lakše možemo da sagledamo život čoveka. Dakle, Vojko, hvala ti puno, jer lako je raditi sa ljudima koji toliko silinu ljubavi iznose kada je priroda u pitanju. Evo ovde je Piva stavio granicu, završena mogućnost postavljena pitanja. Sledeći put ranije, ja sam već na početku rekla da će Piva staviti granicu, jer mi te granice moramo da se predržavamo. Ne smem, dakle, principijalno da odgovorim ni na jedno pitanje ispod te granice. Evo, 22:13, 2 sata i 13 minuta pričam. Mislim, cilj je da vam iznosim različite iskustva, da možete, eto, nekako da lakše podnesete ovaj period. Imamo u petak špic visokih temperatura, budite negde u hladu, nemojte da idete u baštu, da gledate biljke koje su pale, nemojte da vas to demotiviše, jer sada kada smo prošli 30 dana toplotnog udara, odnosno toplotnog talasa, bilo bi najgore da analizirate svoju sezonu, jer niste u ravnopravnoj poziciji sa sezonom. Dakle, vi ste trenutno jako loše pozicionirani, jer ste umorni, jer je jako toplo, jer ste dosta tih biljaka već izgubili i nemojte na osnovu toga da sudite. Moj vam je savjet da izađete iz toga, da jednostavno to što nije uspelo stavite po strani, da postavite novu jesenju baštu, a ovo ostalo će se usput oporavljati. Mnogo je važno da nekada i kada mislimo da nam ne ide, ne talasamo dalje računicama, proračunima, jer sve ono što ja vama snimim na storijima, ja sam to već pročitala ili na platformi, ili mi se neko privatno javio, ili je neko napravio računicu. Šta je, imamo te bašte? Pa šta imate od bašte? Alternativa jeste kupovina hrane koja se višestruko tretira. Dakle, od bašte imamo svi mnogo. Eto, to je to za večeras. Idemo sada da spavamo. Drago mi je da ste bili tu. Ostalo vas je baš u punom broju do kraja. I eto, nemojte na šta zameriti. Laku noć. Pišemo se sutra u učionici.